Je li dovoljno, Bogu? Poljubci za sve vas. Pa, drugo da vam kažem. Da ne bude pretjera. Lepše od poljubca za ovaj lep narod. Kad je čovjek sa ovakvom lepotom kako ima Srbija, definitivno mora da bude uspešan. Ali da ne pretjeramo s tim aplauzima, to možda bude i opas. Ne valja mnogo, dugo to. Umerno. Odite računa. Ali, Bogi, poslije 12 godina si u Srbiji. Koliko se Srbija promenila? Pa ja nisam još uvek uspeo da sve sagledam. Tako da, ovo mi je treći put sada da boravim kratko, na par dana. U Srbiji, evo, uspeo sam samo da prođem nekim ulicama Beograda. Tako da, nekih velikih promjena nema. Drago mi je, video sam da se gradi Beograd na vodi. To je veoma važno, to mene interesuje po profesiji. Prosto kad sam video da te zgrade niču i ostalo, bilo je toliko reči, sumnje oko svega toga, ja nisam bio nikada u toj poziciji da ne verujem da se to neće napraviti. Naprotiv, verovao sam odmah prvog dana, pošto znam sve što krene da se radi, to se i završi. I znam kad mi gradimo krupne objekte bilo gdje u svetu, uvek postoji jedna strana sumnjivih. Piše, peticije i ostalo i tako dalje. I kažu, nikada nećete napraviti 3 miliona kvadrata, nikada milion kvadrata nećete napraviti. Čak i onih ljudi koji rade u državnim službama. I takvih ima. Ali... A to je u bilo kojoj zemlji tako? U bilo kojoj zemlji to je tako. Uvek nepoverenje. Postoji uvek plus i minus. I ja živim sa tim i svi mi živimo sa tim. I prosto čovjek treba da zna da ga to čeka na svakom mjestu, gdje god ode. Toga uvek ima, sumnje uvek ima, pesimista uvek ima i optimista i tako dalje, to je logično. I meni je drago kad sam video da se radi Beograd na vodi, to će se napraviti brzo, ja verujem, i počne Srbija da radi, da se gradi i ostalo. Nekih velikih promjena nisam video, iskreno moram da kažem, bez ono što vidim na televiziji kad se otvaraju fabrike neke i tako dalje. Ovo drugo nešto specijalno nisam video jer Beograd bi trebao da se preporodi. Beogradu trebaju dobar budžet, dobre pare, da kao metropola, ne samo srpska, nego uopšte jugoistočne Evrope, moram da kažem, mi hoćemo, nećemo, nas je Bog posadio ovdje. Mi smo u tom centru, istoka i zapada. I Beograd mora da dobije svu lepotu onu i onu patinu da sačuva koju može. Po ugledu na gradove evropske. Znači, ne treba ništa više od toga da tražim. Dovoljno je da sačuvamo to, da nam ulice budu čiste, trotoari lepi, staze gde mogu da budu biciklističke, da bude šetnje, parkova puno i tako dalje. To sve mora da se uradi. Ali mi, poslednjih od 2000. godine, nažalost, sve smo to zapostavili, tako da, koliko se ja sećam, ni ono što je napravljeno za vreme Tita, ta tadašnja vlast nije uspela da održe. Bar te fasade na neki način... To je ono što je Mrka govorio, ono što smo mi napravili, vi ne možete ni da okrećite. Pa jeste, to je veliki problem svih novih demokratija, takozvanih demokratija u tom delu evropskih država gde su se desile promene. Evo, da krenemo od Rumunije, ako hoćete, Bugarske, bilo koje države, ja putujem sve tamo, sve te ljude znam i vidim da ta vlast, nažalost, nema sluha ako ništa drugo. Da prvo okreći, to je fasade izmeni. Nešto što je neko napravio. Kod nas fasade postoje iste, ja mislim, evo, prošao sam samo malo tamo u centru grada, kako sam ih ja ostavio pre 10-12 godina, takve su i danas. A da ne govorim da su posle drugog svjetskog rata možda na istom tom nivou kakve su bili. Znači, to je najmanje što možda se uradi. Jer to prvo kad čovjek uđe u grad stranac, on vidi hotel, od hotela interesuje ga toaleti kakvi su i kako izgleda grad. A mnogo para ne treba za uređenje fasada. To treba minimalno sredstava, a grad bi dobio lepotu neviđenu. Kad sam bio u Tirani, isto to. Predsjednik Tirane. Sve je to preuredio, napravio, ulepšao grad. To je današnji albanski premijer Edi Rama, on je bio gradonačelnik Tirane i on je slikar, školovao se u Parizu s nekim našim slikarima. Kad je došao u Tiranu, on je prvo što je uradio one socijalističke fasade, ofarbao u divne boje. Tirana je sad lep grad. U lepe boje. Divne sad, ne znam, to je više one dugine boje, znaš. Malo su... Malo naranđaste, malo ne znam. Naranđaste i tako te, ali to je sve lepo, čisto. Kad je on očistio neku malu rečicu u centru Tirane, pa to je rat bio.
ustali su građani svi, haos je to bio. Ali on je uporan čovjek, do kraja to izgurao i pokazao im da to možda bude lepa mala reka, sa leve i desne strane porušio je sve, napravio je lepe one, kako se zove to, radnje, prodavnice, te shopping centre i tako dalje. Ne shopping centre, nego ove male, to u starom tom stilu grada, to je mnogo lepo. No, čovjek je vratio to. Tako da, ja ne želim nikoga da kritikujem, pošto je situacija ekonomska teška, ali generalno moram da kažem da tu treba više domaćinskog odnosa. Nisu potrebne ni pare. Para ima toliko, samo mora da se domaćinski posmatra to. Znači, lice Beograda mora da bude kao dnevna soba i spavača soba svakog čovjeka kući, što danas to nije. To je neophodno i to je lice našeg gradonačelnika, lice svih nas i to je neophodno da se ubrza. Sam ja čitao, znam kad je bio gradonačelnik Siniša Mali u posjeti Minsku, on se oduševio sa fasadama i sa čistoćom grada i tako dalje, pošto Minsk za redom već četvrti put zauzima prvo mjesto u Evropi po čistoći i urednosti grada. I da je rekao da će da krene na proleće da sve fasade uređuje u Srbiji, u Beogradu, u stvari, tako dalje. Već je počeo u Karađorđevoj ulici. Da, tako da radi se, to se sve radi. Niko nije verovao da ćeš ti u Minsku, u veoma teškoj životnoj situaciji, napraviti čudo. Već milion kvadrata, ogroman biznis i tržni centar. Premijer Vučić je nedavno otvorio ono što si uradio i on i svi drugi, pa i ja, nismo mogli da veramo da ćeš biti to u stanju. Znate kako kažu neki ljudi, bio jedan prijatelj iz Amerike i kaže, slušaj, ako je neko uspeo dva puta, to si ti uspeo, da ti sve uzmu i da sve napraviš i uvećaš svoj kapital, to je prosto, to kaže, retki su ljudi koji to mogu. Čekaj, ti si dva puta... Hvala vam. Reče Marić pre malo manje aplauza da ne bude opasno. Ne, moramo kontrolisati ove aplauze. Ali ti si krenuo ničega, stigo do vrha, onda su ti sve uzeli i onda si opet uspeo da to stvori. Sve zavisi od čovjeka. Ako imate viziju neku, ako imate želju da stvarate, ja znam naša porodica, kad smo doživjeli to da kordonima policije uđu u našim kompanijama, preuzmu sve to i tako dalje, do danas jedna kompanija nije likvidirana, zato što sve kompanije bile likvidne, stabilne i poslovale pozitivno. Ne postoji ni jedan čovjek koji radi u kompanija da nije primao platu ili da je neko primao platu, a da nisu plaćeni porezi, doprinosi i tako te stvari, toga kod nas nije bilo. Naprotiv, preko 180 stanova smo iz svog budžeta prihoda ulagali u kupovinu stanova za poslovima i tako dalje. Kad sam razgovarao s porodicom, nije bilo sve jedno. Ja sam rekao, ljudi, mi smo vredni. Prema tome moramo da krenemo ponovo ne iz čega. Kad si krenuo iz Srbije, jesi znao šta te čeka? Pa ja sam uvek verovao, imamo prijatelje. Naši prijatelji su. Naši prijatelji, zahvaljujući Dragomiru Kariću, koji je otvorio sa mnom tada kad je bio Gorbačov u posjeti Jugoslaviji, naša porodična kompanija je predstavljena. Mi smo tada imali 4 fabrike sa po 50 zaposlenih, eksperimentalno. 200 ljudi je radilo. I naša kompanija je predstavljena kao porodične fabrike i tako. Njemu se to mnogo svidjelo. I odmah dolaskom u Sovjetsko, tada u Rusiji, on je dao nalog premijeru Sovjetskog saveza Nikolaju Riškom da sedne sa nama i da nam da punu podršku da nešto tako napravimo i u Rusiji. I mi smo tada sa Dankom Đunjićem, sećam se, Danko je bio direktor ekonomskog instituta, i mi smo tada sa njim mučili se kako da napravimo prvi joint venture, zajedničku kompaniju jugoslovensko-sovjetsku u ono vreme. I uspeli smo da napravimo to, svi su ti ljudi tada, naši stručnjaci, uključili se, i onda smo otvorili prvu privatnu eksperimentalnu kompaniju u Moskvi za proizvodnju opreme za mini pekare, za ono što je Rusima trebalo. Njima je sve trebalo tada. Sve. Znači, čekao se red za sve. Znači, ako vam kažem da se čekao red za hleb, ako vam kažem da se čekao red i da se noću smenjivali članovi porodice da kupe obuću našu srpsku, danas su izgleda možda neverovatno, čekali su danima da bi mogli da dođu da kupe naše cipele i ostalo. Dve leve cipele od koštane, pa onda sljedeće zime kupe dve desne, pa ih spara. Ja sam tada rekao, slušajte,
Ništa ne smeta jugoslovenskom komunizmu što ima porodični biznis. Prema tome, omogućuje ljudima ovdje da postoje hiljade mini pekara na svakom uglu ulice. Popravka cipela, tih malih zanata, kako se to zove. Sve živo i tako dalje. I to se svidelo tada tadašnje vlasti vladi. Jedno su nam dali premijera i zamjenika premijera koji nam je omogućio da otvorimo prvu privatnu banku. Prvu privatnu osiguravajuću kompaniju. Prvi privatni univerzitet. Sve smo otvorili prvo privatno u Sovjetskom savjezu tada. Znači imali smo po svim državama tadašnjeg Sovjetskog savjeza svoje kompanije koje su i ostale i ovo sad povezujem s tim. To je sve Dragomir tada vodio i ja kad sam došao posle ovoga što se desilo nama ovde, Dragomir je rekao uzmi radi ovde, evo posla ima koliko hoćeš i mi smo promenili. Tako da ti prijatelji naši koji su tada, koji pamte nas, znači svi su ta perestrojka je počela tako reći s nama. To je naša ideja te perestrojke koja se njima svidela. Porodični biznis. A čekaj, ti si imao blokirane račune, bio si na poternici, bio si u strahu da ne završiš kao Džajić. Tebi je stalno ona situacija da će završiti u kavezu. Ne, ja u strahu nisam bio nikada. Evo zašto. Ja sam čovjek koji se ne plaši. Imam veliki problem što nemam strah, što nije dobro. Čovjek mora i da se plaši. Jer taj strah te koriguje u nekim stvarima. Kako da postupiš i ostalo. Ili odstupiš i tako dalje. Ja nisam čovjek iz tog filma. Ja da sam bio u Drugom svjetskom ratu ili bi bio heroj živ ili mrtav. To je sigurno. Prema tome ja nisam čovjek koji pravi kompromise neke kad su u pitanju strateške stvari i nacionalni interesi Srbije. Znači, pitao sam doktora, možeš da izvrši operaciju tog slova S, Srbije, da to izbacim? I tako dalje. Znači, ne može. I to je ostalo. I nije slučajno da je Tim Džuda dve knjige su napisali o tome gdje piše da Bogoljub Karić jedini nije prihvatio da radi za CIA tada na rušenju one vlasti i one države i ostalo. I zato je platio od vlasti koja je 2000. godine došla na takav način da su sve oduzeli, uništili, ostalo i tako dalje. I neka to njima sve nije to. Ja bi isto danas postupio. Isto. Gdje si otišao iz Beograda? To je za roman tvoje snalaženje. Ja sam od Beograda, to jest iz Beograda, prošetao pola sveta do moje Kube, koju zaista volim, do Francuske, Britanije, sve, ne znam gdje nisam bio. Ali to je sve trajalo dva mjeseca, ta turistička akcija. Ali ti si išao sa ribarima, vatali ste jastoge. Jesmo, da. Naučio si da spremaš jastoge. U svakoj situaciji ti si se snašao. Ima nešto kod mene valjda, ja ne znam šta je to, što to pokreće i ja nikad ne stajem. Tako da vrlo malo spavam, radim mnogo i pre neki dan se ne svađam, nego sa mojom porodicom, sa braćom, kažu oni, ne treba da voziš ova kola. Narod živi teško i ti ne možeš da voziš majbar. A ja im kažem, čekajte me ljudi, kako ne mogu. Ja sam ga kupio skoro evo 20 godina prvi majbar, koji je bio, tada je Šreder je zakazao dva Maybacha i počeli su svi da ga napadaju i kritikuju tamo što je zakazao dva, što nije jedan BMW, a drugi Mercedes. I kad smo bili na ručku, on kaže ti možeš mnogo da mi pomogneš. Ja kažem kako ja mogu da pomognem kancelariju Nemačke, recite da čujem, kaže napadaju me, kaže zato kritikuju me zbog ovoga što nisam kupio jedan BMW, a jedan Mercedes. Kaže evo kupite vi ovaj jedan Maybach i pomoćite. I ja sam onda kupio taj Maybach. Ja kažem moje braći, mi, narod manje više zna i ne zna, mi radimo 45 godina. Znači ovo je 45 godina od osnivanje prve private jugoslovenske kompanije u Peći, Metohiji, na Kosovu Ravnom. Znači 4,5 decenije. Naš četiri brata, sestra, zet, naše divne žene, to je nas, samo nas 10. Ne treba dalje da računam našu decu i druge desetine hiljada njih koji su radili sa nama u kooperaciji, stalno zaposleni i tako dalje. Samo to da uzmete, pa da saberete, ja to računam njima, ne jednu smenu, mi nikada ne radimo manje od 16 sati. Objektivno. I subota i nedelja uvek smo u nekoj priči, nekoj akciji. Ako smo u kući, pričamo o poslu, o planovima, o projektima. I tako, to je porodični biznis, nije to kod nas. To je kod svih ljudi koji se bave porodičnim biznisom. To je kod svih. Zato je porodični biznis i stup svakog društva. I ja im kažem, to ako saberemo,
To je ne 45 godina, to je 90 godina. Po jednom od nas, nas, desetoro, to je 900 godina. Ali da mogu taj Maybach da vozim sa 900 godina rada, ljudi moji. Ja istina nikad nisam kupovao jahte i avione i kamione. Kamione jesam, pošto nam treba ugradnje, ali te avioni, zato što smatram da je to neracionalno. Mnogi srpski biznismeni su imali avione, kamione, jahte. Jesu, ali mene je racionalnije da potpišem ugovor sa kompanijom međunarodnom, koja vam uvek kad zatreba, može za dva sata da dođe gde god treba i obezbedi prevoz, nego da ja kupujem svoj avion ili jahtu. Treba mi 15 dana godišnje, 3 nedelje najviše, bolje da iznajmim negde, da je arendujem, kako što zove, pod rentu, nego da držim svoju. Šta će mi to? To je luksus koji... Ja sam racionalan čovjek. Sve ono što košta i pravi troškove, ne donosi neki prihod, ja smatram da to nama ne treba. To normalno ova druga generacija, naša i treća, drugačije posmatra. Ali mi koji smo pokrenuli taj posao, mi mislimo da treba čovjek da bude maksimalno racionalan i da ne treba da se rasipa, troši novac tamo gde mu nije mjesto. I mi imamo tu vrstu skromnosti. Mi smo to poneli iz porodice, od oca i majke. Znači, treba čovjek da bude normalan i skroman. Ali ti si kasno počeo da trošiš pare. Prvo si ih štedeo. Kad je bilo NATO bombardovanje, ja se sjećam da si ti tad prvi put počeo da ideš po kafanama. Pre toga si uvek štedeo da se ne troše pare. Tad si rekao, ko zna kako će se ovo završiti, idem po kafanama. Ja i moja divna žena, mi smo šetali svake noći. Knez Mihajlovom, idu one sirene, tamo ono, kako se zove, avioni gore, gledamo ih, bombardovanje i ostalo. E, ako je sudbina da poginemo, hoćemo da... Kao ljudi provede. Damo podršku našem narodu. I mi smo zaista sve što smo mogli uradili. Ti odlično znaš to vreme. Mi smo imali 3 studije. Jedan u stanu kod nekoga, drugi na fakultetu, treći ovde. Javljaju nam svaki dan, bombardovaće nas RTS i mi smo meta i tako dalje. Mi smo rekli u redu, neka nas bombardovi, mi menjamo stanu. Nije bilo prosto. Svi smo bili u poziciji rizika ogromnog, posebno ljudi koji su radili na televiziji. To su herojske stvari. Već sada kad si ovu temu pokrenuo, moram da kažem šta su tada ljudi BK televizije radili. To nije bilo spavanje. Nema jednog čoveka koji nije uložio sebe 100%. Nema jednog zaposlenog koji nije dao sebe 100% da ljubav svoju podari Srbiji u to vreme bombardovanje i ostalo. Jer vi mislite da je neko zvao te ljude, da im bilo šta kaže? Ne. Naprotiv su poslali kordon policije na BK televiziju da je neviđeno, fašistički unište, oteraju ljude i zatvore. Samo zato što je bila porodična televizija, prosrpska, što je imala dizanje sa svojim spotovima i drugim i trećim, jačanje nacionalne svesti srpskog naroda i ostalo, oni su je namerno uništili. Namerno, samo zbog toga. I to, nažalost, uništila je naša vlast. Neću da pominjem ovdje sad imena, to je manje važno. Taj čovjek koga sam ja nazivao patrijaršom srpske demokratije, naš, tako reći, patriota i ostalo, evo, njemu je to palo za njegovo vreme da pošalju kordon policije i da se tako obračunaju uništiti. A ti si svima oprostio. I kad te pitaju za neke od ljudi s kojima si imao velike probleme u to vreme, ti ne želiš da govoriš ni pred tužilaštvom, ni pred policijom, ni u novinama, ni za koga ružnu reč nećeš više da kažeš. Mi smo ljudi koji se bave krupnim biznisom. Znači, to je posao. Gradimo milione kvadratnih metara. Možda mislite šta je to. To su ogromne obaveze. Učestvujemo na međunarodnim konkursima, tenderima i to. I da ja, kao takav čovek, da dođem u poziciju, da se bavim tim, kako se zove to, policijskim tim, izveštajima, da ja sad kažem kriv je ovaj, kriv je onaj, ovo, ono, podnosim te tužbe, te, kako što, i tako te stvari, ja mislim da to nama ne stoji. Čekaj, ti kažeš ničeg se ne sjećam, davno, bilo, zaboravilo se. Ja sam stavio tačku, mi treba da idemo napred. Treba da gradimo Mariću Srbiju, to je broj jedan. Znači,
Srbija mora da radi. Srbija mora da radi. Ničim mi nismo zaslužili, niti Bogu skrivili, da bi Hrvatska ili Slovenija imala 10, 12, 15 hiljada po glavi stanovnika, a mi 5, 6, ne znam nijakoliko imamo, nisam ulazio u te stvari još i tako dalje. Prema tome ja držim, ne što sam Srbin, nego ja držim do toga da je naš narod genetski vanredno sposoban i vredan i radan. I on uspeva svuda, ali najteže im je u Srbiji. I to decenijama tako. To su naši ljudi, ja znam, ja putujem po celom svetu. Naših ljudi ima u Nemačkoj koliko hoćete, u Francuskoj i tako dalje. Nema ni jednog tamo vlasnika kapitala koji vam neće pohvaliti našeg čoveka. Naši ljudi su, i u Australiji kad sam bio isto, vredni. Naši ljudi su maksimalno korektni, u Americi isto. Znači, nema, naši su ljudi, čoveče, mirni. Pogledajte vi kakva je Srbija. Ovdje dolaze ljudi iz Bosne i tamo, ne znam, drugih tih država, učestvuju na koncertima, pune te naše sale, služe ljudi koji su maltene učestvovali i vodili propagandni rat protiv našeg naroda. Do juče mogu da dođu ovdje da šetaju Knez Mihajlovom ulicom, da pevaju u našoj areni tamo i to nekoliko dana naši mladi aplaudiraju, skaču i to je neviđeno. To samo ima kod Srba. A napravite to ako možete u Zagrebu ili Sarajevo ili negde. Nema šanse. To samo ima kod nas ili u Prištini. Nema, pa ne znam da li to može i nekim drugim mjestima. Znači, samo kod nas. Mi smo narod ovolikog srca. I to je dobro. To je dobro. I to je dobro. To je dobro što smo mi takvi. Ne treba da se menjamo. Ne treba. Treba da se menjaju oni drugi koji nisu takvi. I primjerom našim, ja se ponosim, iskreno da ti kažem, kad odem u Zagreb, mene je milo kad kažu Zagrebčani, vi ste nešto drugo. Vi ste nešto drugo. Kod vas sve može. Kod nas ne može. Znači, taj deo koji optužuju nas za neki nacionalizam i neke gluposti, ekstremizam, kakvi mi čoveče? Mi smo pitomi ljudi. Mi smo verni tradiciji svojoj i mi nismo ljudi osvetnici. Nismo, mi ne pripadamo toj grupi. Nama hvali to, nažalost. Bilo bi dobro da imamo malo toga u sebi, ali nemamo. Da počnemo o sebi, da razmišljamo sa svojim interesima, kao što ovi drugi narodi. I meni je to milo. I Srbija se javlja, hoće li to neko ili neće, kao faktor stabilnosti ovog regiona. Zato su svi ljubomorni danas na Aleksandra Vučića, predsjednika vlade Republike Srbije. Ne odgovara im to. Oni bi htjeli da ga prikažu kao čovjeka drugog tipa koji je za nestabilnost, za ratove, za ovo, za ono, naprotiv, njegova dela govore drugačije. Da je on potpuno otvorio novu knjigu na ovom prostoru i da Srbija sve više postaje faktor stabilnosti. Ja moram da vam kažem, to je bila Hrvatska u očima Zapada do pre 2-3 godine. Danas to više nije. Danas je to Srbija. Pitajte koje god hoćete evropskog zvaničnika ili bilo koga, svi će vam reći da je Beograd i Srbija centar svega toga. Tako da smo mi, oni koji hoćemo stabilnost i ostalo, a ovi drugi oko nas, oni pokušavaju svojim raznim lobby grupama i ostalo da nas uvuku u mulj, da nas ponovo vrate u neko vreme 90-ih ili 2000-ih godina i tako dalje. Znači, treba biti mudar, pametan i bežati od toga. I delimo pokazati šta smo mi. Nama fali još jedna stvar, a to je ona najvažnija. Da naša ekonomija radi, da naši frižderi budu puni i da možemo da živimo bolje. Znači, to je cilj i to je ono glavno čim treba mi danas da se bavimo. Pošto je predsjednik vlade postigao strateške stvari za Srbiju za kratko vreme. Znači, nama su bili ambasadori, hoću da vas podsjetim, ja kao čovjek koji je živeo 12 godina van ove Srbije moje. Znači, ja to vidim malo drugačije i malo bolje. Možda se izdaleka bolje vidi kako je u Srbiji. Ja to vidim bolje i mirnije, veruj mi, nego ovdje ovi naši ljudi koji se bave i politikom i biznisom i tako dalje. I analitičari i ne znam kako se zovu svi ti ljudi. Ja vidim to malo drugačije i bolje. Znači, mi smo ovdje uspjeli da stabilizujemo, da više ne može ambasador bilo koje zemlje da dođe kod našeg, da im ne pominjem sad imena premijera, bivših, za uvo i uradite to i to. Nema toga više. Nema toga više.
Oni se ponašali kao guverneri. Oni se ponašali kao guverneri, a mi kao kolonija robova. Prema tome, vi ste kolonija naša, ovo može, ovo ne može, uradi ovo, uradi ono. Daj oružje, uništi, pošalje ga u Smederevu, neka se sve to pretvori u taj, kako se zove, u neki metal i ostalo, u livnicu i tako dalje. Daj ovo, daj ono. Svedi čuvenu srpsku armiju, koja se danas na West Pointu izučava. Srpski heroji, srpski vojnici, srpski generali i ostali. To se uči u Francuskoj, uči se u Americi, uči se u Nemačkoj. U Nemačkoj. Petra Bojovića su sačuvali Nemci kad su došli ovdje odmah. Pitali ga šta treba, gospodine generale, da učinimo za vas. Rekao je ništa, hvala vam, vi ste okupatori. On je za vreme rata bio. I tako dalje, da. Znači, to su legende. I jedan takav narod došao je danas da je naša armija svedena na lovačko društvo. Znači, evo, to smo dobili od te naše bivše vlasti. A oni su govorili da su surova istina. To reforme. A sve što je u Srbiji reformisano, toga više nema. Reforme, to je bilo drugo ime za uništavanje i propast. Tako je. Reforme koje su oni započeli su doveli Srbiju do kraha ekonomskog, političkog, nacionalnog i svakako. A oni s tebe ismijavali kad si ti govorio o lancima, katancima, salati i govorili su da je to tako moralo da bude. Je to moralo da bude tako? Da se te fabrike zatvore, da mi ne radimo ništa, da ništa ne izvozimo. Oni su rekli kad su oslobodili Srbiju od zdravog razuma, svejedno je da li nešto proizvodiš ili ne proizvodiš, da li nešto izvoziš ili ne izvoziš, da li si siromašan ili si bogat. Kao da nisu normalni. Ti si video, bio si svedok toga kad je Đinđić pokojni došao na večeru u kući kod mene, to je bilo 10. 15. oktobar, posle 5. oktobra. I zajedno smo bili na toj večeri. On je predložio da ja budem savjetnik njegov za ekonomiju i tako dalje. I on, apsolutno, došli su ljudi maltene sa ulici. Ja ne govorim sad ovo da bi kritikovao te ljude, evo zašto. To je bilo tako vreme. Došli su ljudi, prosto to je za njih bila neka revolucija, oni su uradili to što su hteli i bez iskustva, bez ičega, došli su na vlast. Danas je to lakše gledati posle 17 godina. Kad vidimo na šta je to ispao. Da. I oni su mislili da rade pravu stvar. Liberalizacija, kompletna. Otvoriti granice. Ajmo ljudi liberalizaciju. A ja kažem, to se zove okupacija, a ne liberalizacija. To je okupacija. Šta znači staviti katance i lance na fabrikama? Otpustiti ljude. Šta je to dobro za naše ljude? Ostalo je stotine hiljada ljudi bez posla, bez ičega, fabrike zatvorene. Mi smo 90. godina u težoj situaciji uspeli da te fabrike sačuvamo da nešto radi. Pod sankcijama neviđeni međunarodni. Pa i taj Mobtel je stvoren 90. godina, 92. godine, kad su uvedene sankcije. Isto. Što je najsavremenija tehnologija, tada to je bilo zabranjeno. Ne bi to tebi dali da Amerikanci koji su dobili taj posao nisu se povukli kad su uvedene sankcije. Znači, ta reforma, došli su ljudi koji to ne znaju. I politički i ekonomski. Jesi ti kao biznismen koji radio već po svetu njima govorio da to tako ne radi? Ja sam tada predložio da se sačuvaju kadrovi koji znaju da vode posao. I rekao sam tad Zoranu, sećaš se, pa nisu ubili Anjelija zato što je proizvodio tenkove za Mussolinija. Pa nije nova vlast ubila nikoga u Nemačkoj što su proizvodili avione i od vlasnika kapitala i tako dalje. Niti bilo gdje, nego su sačuvali sve te ljude koji znaju posao. Da nastave da rade. Čak su i Amerikanci oteli i odveli u Ameriku. Da odvedu Amerikance na mjesec. Jer niko neće da napadne čovjeka koji zna nešto. Naprotiv. Ali kod nas je to bila jedna akcija. Prvo, ja sam bio na meti dan i noć napada. Ja sam, dok nije pokojni Đinđić, izašao na RTS-u i rekao, ono što su Kennedy u Americi, to su Karići u Srbiji. Prema tome, nemam nameru. Nemam nameru da, poslije tih naših razgovora, ti si bio svedok toga, nemam namjeru da te ljude zaustavim, nego naprotiv, hoću da nastave sa radom i ostalo i tako dalje. Nažalost, drugi ljudi oko njega nisu to uspeli sve da tako odrade, nego svako je gledao kako će nekog svog zaposliti.
I šta smo dobili na kraju? Dobili smo ekonomski kolaps i haos. Znači, katastrofu potpunu da je maltene sve zatvoreno što je vredelo i ostalo. E, danas, posle tih 17 godina, sve to treba na neki način da se na novim temeljima napravi, uradi i ostalo. I ponovo se vraćam tome. Glavna tema je danas zaposliti Srbiju. Dobro, mi smo videli 15 godina su otpuštali u Srbiji. Ti si prvi čovjek koji najavljuje da ćeš da zaposliš Srbiju. To je nešto potpuno novo. Slušaj, posle 15 godina ljudi su izgubili, kako se to kaže, nadu. Kako će da... Ne veruju da je to više moguće. A ja ponekada pominjem to često, pošto ta moja salata je metafora za sve ono što se dešava. Čekaj, ti si jako ljut na Donalda Trumpa. On je uzeo tvoje lance i katance, a nije uzeo salatu. A ti si mu poslao i salatu i katance. Sve sam mu poslao, da. Ti nisi verovao da će on da uzme tu tvoju ideju. Ti si rekao, evo ja sam bio Trump pre Trumpa, pokušao sam da se kandidujem, upropašćen sam, isteran, opljačkan, ali ako neka od ovih ideja ti se dopadne, uzmi. I on je zaista uzeo i svi smo videli u tom spotu Donalda. Ja sam još juna meseca najavio da će Trump da pobedi. Nekako je Amerikancima više ta politika koju su oni vodili već 200 godina dosadila. Vide da svake godine sve ide teže, sve više nezaposlenih, najveći deo proizvoda fabrika seli se u drugim državama, od Meksika, Kine i tako dalje, i da ljudi u Americi ostaju bez posla. Govorio se da u Americi čovjek samo može se zaposliti u McDonald'su, da čisti ulice i u nekoj prodavnici. To je... Jer fabrika nema. Šta se desilo? Amerikanci su prestali, to jest Amerika je prestala da bude država koja je kod svih naselja američki san. Znači, svi smo mi kao deca rasli, joj, da odem za Ameriku, da napravim to i to. Toga više nema. Amerika je postala zemlja strave i užasa. Znači, strave i užasa. Sve više ratova vodi po svetu. Od najomiljenije postala najomraženija zemlja. Sve više ratova vodi po svetu. Svaki predsjednik zbog lobija ratničkog u Americi mora da pokrene dva rata za vreme svog mandata. Bilo gde. Uključujući, nažalost, i našu Jugoslaviju i Srbiju. I, znači, to je obaveza tih lobista da to urade. I sve više se vraća tih mladića američkih u kesama. To je narodu više preko glave. I Trump je, kad je ukazao na sve to i na tešku ekonomsku situaciju, koju ta politika i te partije ne znaju, pazite, velike Amerike, ekonomski najjača sila na svetu, te partije i ti lideri njihovi ne znaju kako to da pokrenu. Znači, nije to nikakva sramota. Ne znaju ni Hillary, ni njen muž, Bill, ni drugi, ni treći. Niko to prosto, oni više to nemaju. Vode sistemom nekim kako to ide, tako se razvija i radi, a narodu je sve teže. I kad se pojavio Trump, kao čovjek iz biznisa, čovjek dila, sporazuma. Jedan ekscentričan čovjek neviđene energije, neviđene energije. Liči mi na jednog čovjeka u Srbiji. Hajde u to ime da nas zajedno. Trump je očitao lekciju svima njima. I ja sam tada poslao to pismo, rekao sam da nije dobro da se napadaju, pošto on ima tu liniju. On hoće da vrati Ameriku Amerikancima, belim Amerikancima. Ali tu su i Afroamerikanci, tu su svi, tu više nema brisanja. To je toliko izmešano i zajedno da toga više nema. I on hoće sada čovjek da uposli Ameriku. I ja verujem da će on uposliti. I sve sada ove tablete, da ih tako aspirini, ovi koje guta Amerika, svaki njegov ukaz je jedan aspirin koji Amerika guta danas. I, nažalost, i mnoge zemlje u svetu se tresu zato što nisu navikli takve radikalne poteze. Ti radikalni potezi manje više su potrebni Srbiji. Ne možemo, mi nemamo ni potrebe da zatvaramo granice, da radimo ovo, tako dalje, ali u ekonomiji su neophodni. Tako da, ja vidim sljedeći korak posle ovoga što je predsjednik vlade Aleksandar Vučić napravio, da ambasadori ne mogu da Srbiju smatraju kolonijom i zemljom robova. Znači, podigo je Srbiju na nivo taj, ja sam oduševljen kad sam gledao to na televiziji, Russia Today, gde 16 premijera
Evropske unije u Kini prisustvuje tim njihovim, kako se to zove, sastancima i tako dalje. O kineskim investicijama u Evropi. A čast, premijer Kine ukazuje predsjedniku vlade Srbije, mi nismo ni članice Evropske unije, Srbije da on otvori to, da on govori o tome i tako dalje. Pa ljudi, to je ne jedan korak, to je 50 koraka napred napravljeno. Razumete? 50 koraka. A mi često u ovom svom jadu nismo u stanju da to sagledamo. Pa znate zašto? Mi ne možemo sagledamo jer to je već druga priča. Ali da završim samo ovo. Onda, toplo mi je k srcu, greje mi to srce i dušu kad vidim u Nemačkoj da je postrojena garda kao da je došao nekada Tito. To je ogromna stvar. Pa mi smo zaboravili do juče da su ambasadori rukovodili Srbijom. I danas pokušavaju. Ali ih čeka noga. Tako da, pa onda imate, kako ja to volim da kažem, na srpskom, pošto sam ja metohijac, kosovac i pećanac, kapiju ovako Kremlje otvorenu, slušajte. Pa ima li šta lepše nego kad vam Putin, da ne kažem vladar sveta, otvori vrata i kaže izvolite sve što možete, dajte našoj Rusiji, mi ćemo da kupimo sve što proizvodimo. Znači, ovamo imamo sada posetu Indiji. Samo govorimo o tih krupnim zemljama. Evropska unija i tako dalje. Znači, Srbija se vraća u doba Jugoslavije u najboljem vremenu kad je rukovodio Tito. A je moguće sad da se zadrži odnos između istoka i zapada, da ta Srbija ima mesto one Titove Jugoslavije kao taj most među istoka i zapada. Opet su vetrovi hladnog rata oko nas i mi možemo ponovo da zaigramo važnu istorijsku ulogu koju je neka igrala Jugoslavija. Ne, pa mi tu poziciju, zahvaljujući ovoj politici, ja to i govorim, znači, zahvaljujući toj politici koju sada vodi predsjednik vlade, to je logično, znači, mi tu poziciju imamo sada i šansu veliku. Neutralna, vojno, Srbija, mala, može da odigra ogromnu ulogu. Ogromnu ulogu. Ne moramo mi biti u NATO, niti u ruskim tim, kako neko naziva od ove opozicije, da je to neka gubernija Srbije i tako dalje. Ne. Ne. Nikakav pritisak na nas Rusija ne vrši. Apsolutno nikakav. Izvolite autoput za Evropsku uniju, idite, molim vas, vi znate šta je za vas dobro, mi ćemo vas podržati i bit ćemo uvek vaša braća gde god vi da budete. Uvek. A ti si rekao da treba umjesto MIG-ova da uzmemo traktore, ali si se predomislio, pošto su sve zemlje počele da se naoružavaju. Ja jesam rekao da gde je to pamet da danas Hrvatska se ovako naoružava, pa to je neviđeno. Hrvatska je mala država. 4 miliona, ne znam koliko ima, 4,5. Eto, ako im odgovara, neka bude i 5-6, nije važno. Ma 10, nek bude ko u Srbiji. Da, i sad imamo Hrvatsku na granici. I oni se hvale da imaju rakete da gađaju do Niša. I oni se naoružavaju, a oni su članica NATO-a. Pa gde će Srbija da napadne Hrvatsku ili Bosnu ili bilo koga? Znači, mi nemamo nameru nikoga da napadnemo. Mi to nikad nismo ni radili. Srbi nemaju tu liniju napada. Srbi imaju liniju odbrane. I naša greška je kad se branimo, kad nas neko udari, mora da ga počistimo da se nikada više ne digne na noge. Da zna. Znači, svi treba... Zašto je Milošević gubio sve ratove? Zbog toga. Kreni, stani. Nema stajanja. Kad te neko udari, mora da plati to. I mora da zna. Kao što rade Amerikanci, Nemci i Rusi. Lekcija se čita do kraja. I nema tu priče. Viš kako je veličanstveno Putin napravio čudo u svetu. 63 države koalicione sa NATO-om u Siriji ne mogu da reše pitanje 4 godine, gine stotine hiljada ljudi. Putin za 4 meseca bez ikakvih baza vojnih u Siriji, pametan čovjek, neće da troši pare, ne trebaju njemu baze kao Amerikancima. Jer rakete ruske stižu gde god hoćeš na bilo kojoj tački sveta. Prema tome, nikakva mu ne treba baza. Pritisne dugme,
i kraj. Znači, za 4 meseca Sirija je oslobođena, rešena sva pitanja, strateški interesi Sirije su očuvani, u tom delu i ruski interesi na tom prostoru sveta. Kad je Putin primio jednog našeg istaknutog rukovodioca i pitao ga je naš čovjek, je li vam treba baza u Srbiji? Da. A Putin je rekao, šta će mi baza, mogu da ih gađamo da koje hoće. Pa normalno. I šta se... Šta se desilo na kraju? Desilo se to da je on za 4 meseca završio rat u Siriji, čoveče. I Irak je bio na granici da pozove Putina i zamoli ga da mjesto Amerikanaca oni uvedu red. Jer gde Amerikanci i Zapad uvode red u nečoj kući? Odatle se beži. Gde dođu oni da vam prave red u vašoj spavaćoj sobi ili dnevnoj? Znajte, ljudi, da tu nastaje pakao. Razvod braka je neminovan. Neminovan. Mnogi su brakovi razvedeni u Srbiji zbog oslobođenja. Mi treba da se družimo s Amerikancima i dobro da nam Amerikanke nisu sestre, to je dobro, ali mi moramo da čuvamo sebe i znamo mi da se družimo i sa Hrvatima i sa našim Albancima, i sa kim god hoćete, Bosancima, bez ikakvi, ne treba nas da uči Zapad kako da se mi družimo, čoveče, sa ljudima iz Bosne i Hercegovine. Pa to su budalaštine. To su gluposti. Treba... Beograd i Zagreb moraju da budu najjača političko-ekonomska osovina. I kad sam govorio o tim naoružanju i tim avionima, i zlatnoj žitnici Beograda, to je Srbije i Hrvatske, govorio sam u tom kontekstu. Kakvo naoružanje. Ali dobro, sada mi hoćemo, nećemo. Mi smo dobili, tako reći, besplatno. Besplatno. Toliko aviona i S-300 i 400 i sve. Sad imamo jedan. Sad imamo jedan dok oni ne... Mi imamo, jedan ima MIG Hrvatska koju radi. Taj je 21. A mi ćemo... A mi imamo jedan... 29. To je ostalo i nama i njima. A mi ćemo imati toliko. Znači, jedan MIG. Ja sam to čuo, ja to ne znam. Zato je doktor Lazanski. Ja su to ne razumem. Doktor Lazanski mi je to rekao. Ali čuo sam od doktora Lazanskog i nekog drugog tamo, ne znam tačno. Da jedan MIG na 300 kilometara može da gađe bilo šta. Znači, naša granica je... reći blizu, mi moramo da se obezbedimo svako ko bi pokušao da krene nas, treba da zna da sa tim dugmetom jednim može da se zaštiti naš narod i naša granica. Mi moramo da budemo zaštićeni, jer situacija u svetu takva. Govori se o miru, o svome, o tome, a sve više i više ratova. E sad, zato se meni sviđa, ja očekujem da će Donald Trump staviti tačku. Vidjet ćemo da li će on biti prvi predsjednik Amerike za 4 godine koji nije pokrenuo rat. Ako taj film budemo vidjeli, onda se Amerika menja. Ako i on... Pa to nije bio ranije ni u Hollywoodu. Ni u Hollywoodu. Bogi, gledalci čekaju da se uključe. Ova emisija je uživo. Gledalci imaju broj telefona, mogu da se jave. Da vidimo da li imamo na vezi režija. Dajte prvog gledalca koji se javio. Ja mislim kandidovat će svi tebe za predsjednika. Zašto? Gledam Marića svega kandidova za predsjednika. Pitao bi gospodina Bogoljuba, zašto se ne kandiduje za predsjednika? Mislim da ima dosta pristalica, veliki broj. I da li, drugo pitanje, da li ima spas ovoj našoj privredi, pošto je sve uništeno i u bescenje rasprodato? Hvala lepo. Oni traže da se ti kandidoš. Znači ja... Ja mogu da odgovorim ovako. Moj predlog je, ja predlažem predsjednika vlade Aleksandra Vučića za kandidata za predsjednika Srbije. On je mlad čovjek koji se bavi politikom već više od 2 decenije. Ceo život je objektivno u politici. Poznaje taj posao odlično. Pokrenuo je tu reformu, da kažem, političku i ekonomsku, ali i politička 5 koraka je više napravljena u odnosu na ovaj deo ekonomski. I ja predlažem njega. Ja, kad bi se kandidovao, ja bi bio protiv svojih ubeđenja i nacionalnih interesa Srbije.
Znači, nije moj cilj da destabilizujem sadašnju vlast ili opoziciju i poziciju. Moj cilj je da budem čovjek... Nećeš jednostavno ljudima da uzimaš hleb iz usta. Ne, ovdje se ne radi se ovdje o hlebu. Ovdje se radi o strateškim nacionalnim interesima. Svest svakog našeg čovjeka treba da bude u takvoj iznad ličnih interesa. Ja danas nemam konkurenciju. To je sigurno, bez ikakvih priča i šala. Ja to znam i ja to vidim. Znači, od kad izađem iz aviona, pa do taksija, redom, ljudi bi svi želi da se ja kandidujem i tako dalje. Ja bi sigurno pobedio. Jedino ko možda me pobedi, to je Aleksandar Vučić. Sa najvećom partijom, sa najvećim brojem simpatizera i tako dalje. To je logično. I bilo bi glupo da ja danas učestvujem i da rušim to. Moj cilj je kako da se to sabere, objedini... Ali ovaj gledalac pita ima li spasa za Srbiju? Ima, šta bi ti mogao da uradi? To je drugo pitanje. Ali glavna stvar je da se kandiduje čovjek koji ima viziju, čovjek koji ima harizmu, čovjek koji radi 16 sati dnevno. Znači, ja znam kakav smo mi narod, mi volimo to da podcenjujemo, volim to da začekavamo, volimo to da ismejavamo i tako dalje, ali ljudi, to se radi ozbiljno. On to radi sa puno želje, sa puno duha, sa puno ljubavi. Mi nismo imali, da se ja sećam sa svojih 63 godine, predsjednika ili premijera, koliko se ja sećam, da je neko takvim tempom ušao i da tako radi. Mi to nismo imali. I ja ću sve učiniti i naš mali pokret Snaga Srbije, koji je za 2 mjeseca učlanio 63.000 članova, a ja sam taj pokret maltene prosto pasivizirao 10-12 godina, skoro ništa nismo imali. Sami su ljudi održavali sebe i tako dalje. I sad su se ljudi prijavljuju svaki dan. Vraćaju se u pokret i ostalo. Mi ćemo dati svu maksimalnu podršku našem predsjedniku vlade i ja mislim da on treba da se kandiduje obavezno. I ne treba da tu utrošimo energiju, da razbijemo to. Mi moramo da budemo tu ozbiljni. A po meni nije stvar samo ko će biti predsjednik. Biti predsjednik danas ne znači ništa. Ja sam to govorio o tome ranije. Predsjednika bira narod, a nema vlast. Mi moramo to da izmenimo ustavu. Znači, predsjednik Srbije mora, kad ga narod bira, ima apsolutno predsjednički sistem, kao što je predsjednik Amerike, Francuske, Rusije, ako hoćete, i drugih država i tako dalje. Znači, vlast mora da bude kod predsjednika, kod onoga koga narod bira. Mi imamo tu isto pogrešne te stvari. Predsjednika bira narod, a vlast je u vladi. A i vladu bira narod preko parlamenta. Prema tome... Znači, drugo je to. Znači, to po meni sve treba da se izmeni. Treba da se uozbilji sve sa vrha. I drugo, i parlament i ostalo. Pa vidite, Belorusija ima 110 članova parlamenta. Mi imamo 250. Pa Velika Rusija ima 450. Amerika ima 600. Pa gde smo mi, bre, 250 članova? Pa to je preskupo za jednu Srbiju. To su ogromna sredstva. Sve to mora da se ustavom novim izmeni i stavi na mesto. I ta promjena ustava je neophodna. I zato mislim da kroz ovu reformu političku treba da se taj deo ceo završi. I treba da se podigne cenzus partijama. Mesto 5 ili 3, ne znam koliko je. 5. 5. Treba da bude 7 ili 8. A da koalicije, za koalicije bude 10. Zašto? Da uozbiljimo političku scenu. Da imamo ljude stvarno koji će kao političari da izvršavaju obaveze, da se bore politički za interese nacionalne, a ne sa par procenata da dođu na vlast ili u opoziciji i tako dalje i da onda imamo samo neku vrstu neispunjavanja i neizvršavanja onoga što narod i građani očekuju od njih. Tako da ceo taj jedan paket mora da se izmeni. Gdje ti vidiš sebe u Srbiji? A ovo drugo pitanje koje je postavio gospodin. Ja vam se zahvaljujem. Ima li Srbiji spasa? Ja vidim sebe u ovom drugom pitanju. Srbija mora da radi. Svi će reći, Bogoljub sada priča priču, to svako zna da Srbija treba da radi. Ali...
Ali ja, za razliku od mnogih drugih, ja znam kako treba da radi Srbija. I kako da organizujem Srbiju da radi. I ja tu mogu da pomognem, s te strane. Biće mi veliko zadovoljstvo da pomognem. Uvek meni nikakva funkcija nije potrebna, jer ja imam ogromne obaveze. Znači, ja ću da vas sada ovako obradujem. Moram da vam kažem da jutro su me zvali u 4.30 iz Kazahstana, posle posete predsjednika vlade Aleksandra Vučića i državne delegacije sa poslovnim ljudima Kazahstanu. Naša kompanija je odmah krenula da iskoristi, nismo samo mi, tu je Energoprojekt, još druge kompanije, ali mi smo za 3 nedelje pripremili projekt od skoro 2 miliona kvadrata. I on je ova 3 dana prošao sve što treba, svi su ga saglasili i juče, to je sinoć, ga je saglasila i vlada, dala podršku tom projektu i mi ćemo sada otvoriti novo gradilište od 2 miliona kvadrata u Kazahstanu. Čekaj, Bogdan. Znači ja, izvini Mariću, sad čekaj ti malo ako možeš. Sačekaj ću, a ti žuriš. Ja, znači, slušaj, ja koji se bavim takvim projektima, 5 miliona kvadratnih metara. Pa ne, video sam u Belorusiji. 2 miliona. Ti si u Minsku zatvorio aerodrom. I sada... Uselio se u zgradu, seo u kancelariju direktora. Tvoj šef obezbeđenja Željko je seo u kancelariju KGB-a. I ti tu gradiš 3 miliona kvadrata. Gledao sam projekta. To je neki Dubaj u centralnoj Evropi. To je Dubaj u Evropi. Nema to u Evropi. Znači, taj Minsk postaje veza između Poljske, Nemačke, Ukrajine, Rusije. Tako je. I sada kad si to pomenuo, ja moram da samo dodam ovo. Ja hoću da 3 miliona kvadrata predložim vladi Srbije, da mi pokrenemo 3 miliona kvadrata i u našoj Srbiji, da odgovorim gospodinu na pitanje, da pokrenemo, ja znam to kako, znači ja to znam, da pokrenemo 3 miliona kvadrata u Srbiji i ne samo Beograd, nego i naši glavni gradovi regiona i drugi Vojvodine i tako dalje. Znači, moj cilj je da se pokrene građevinarstvo apsorbuje 90% cele sve proizvodnje. Ali sve naše građevinske firme su propa. Znači, od sijalice do parketa, do cigle, sve životno. Evo, jedina sijalica u centralnoj Evropi, Srbijanka. Srbijanka. LED svetlo. Bravo. Znači, ovo je LED za usijane srpske glave. Samo mu uperiš u glavu i on je kao sa zapada. I, znači, 3 miliona kvadrata mi možemo da pokrenemo ovo. Znači, ja mogu da vam kažem da će 100.000 ljudi da radi. Tu se pokreće porodični biznis. One će da pravi parket, one će da pravi sjelice, ovaj drugi će u svojoj fabrici porodičnoj da radi nešto treće, one će da proizvodi razne tamo kablove, čuda i ostalo. Znači, to je čudo, šta sve treba graditi, zna se to. I moj cilj je da to pokrenemo i ja ću biti na usluzi vlasti Srpskoj da tako nešto uradi. To mene, ja ne mogu da boravim ovdje mnogo, ali toliko koliko budem, organizovat ću sve to i znam to da napravim. Je to projekat Tesla grad? To je Tesla grad, ali pored Tesla. Ja hoću da rade i Vojvodina, i Kragujevac, i Kraljevo, i Niš, i Kruševac. Znači, mi hoćemo paralelno da pokrenemo sve. Neće biti 3 miliona za godinu dana, to je logično, jer treba se obezbedi zemlja, da se to pripremi, instalacije, čuda, putevi, sve ostalo, gde šta ima, gde nema i tako dalje. Ali realno, možemo da krenemo već krajem ove godine 300.000 kvadrata. Sljedeće već možda bude 500.000 kvadrata. Znači, 2019. možda bude već 1 milion kvadrata. I kad se taj točak pokrene, Srbija je počela da radi, mi vraćamo taj deo građevinarstva, jer stvarno mi to znamo da radimo. Svaki Srbin naš to zna da radi. Obnovit ćemo te uveličaće, kako se to zove? Uveličaće, ja izvinjavam se, fali mi rusko-srpski, ovo, te fakultete naše da ti studenti završavaju taj menadžment građevinski i ostalo i sve, da imamo što više kadrova i ljudi. Napravit ćemo brze te škole, kurseve od 6 meseci do godinu dana gdje mogu ljudi da se brzo specijalizuju i uđu da sve to obnovimo. Jer mi smo izgubili, mi ne radimo ništa skoro 3 decenije. I ljudi su već ostarili. Mi nismo sposobni. Sve tendere u Srbiji dobijale su strane firme. Naši ljudi su za male pare bili podizvođači radova. To su bile neke velike kompanije naše.
od Energoprojekta, Mostogradnje, raznih firmi građevinskih koje su bile simbol, radile su po čitavom svetu, uglavnom su u stečaju. Pa naše su građevinske firme, ljudi moji, izgradili najznačajnije objekte u arapskim zemljama, na zapadu, na istoku, najjače objekte. Mi smo sagradili, na primjer, Fort Knox, to je trezor Centralne banke Ruske federacije, gde se šleperima unose poluge zlatne, dijamanata i ne znam čega, ne i svako dalje. To su vam kao futbalski tereni. To je neviđeno. Znači, naši ljudi su sposobni apsolutno, ali ti momci koji su došli, da se vratim tome, dve rečenice, ne mislim da ih kritikujem, 2000. godine. Oni su rekli da naši ljudi nisu sposobni ni za. Pa dobro, nisu znali to ljudi. To je sve tako. Sad je to novo vreme. Mi moramo sve to da obnovimo. Mi to moramo sve da obnovimo. Moramo da pokrenemo sve to i tako dalje. Jer tri decenije objektivno ništa se ozbiljno ovde ne radi. Za tri decenije čovek se rodi, čoveče, i već dođe u doba kad treba da radi, da ima posao i ostalo. Mi ćemo to da pokrenemo ovde. Znači, oni koji su upropastili Srbiju da idu u penziju. 30 godina su se upropašavali, sad je vreme za nove poduhvate. Ne treba da idu u penziju. Svi oni mogu da pomognu mnogo. Evo zašto. Ne smemo mi da dozvolimo da mi budemo robovi nekim stranim kompanijama. Dajte, molim vas. Ja uživam. Mnogo mi je prijatno i puno mi je srce kad dođu, neću da ih pominjem sada, najveće kompanije evropske, nemačke, turske i druge i treće i traže posao kod nas. E, tako mi je prijatno, toplo srcu ovde. Slušaj, to je zadovoljstvo veliko. Da oni budu podizvođači naši i kooperanti naši, ne mi njihovi, nego oni da budu naši. Znači, to je ono što nama treba. Mi moramo da ovde rodimo, stvorimo nove fudbalere, novu generaciju Đokovića i ostalih, koje ćemo da obučimo, naučimo, oni koji postoje već još bolje, njih ćemo da uključimo u to i mi moramo da stvaramo nove ljude koji imaju harizmu, imaju viziju, znaju da pokrenu biznis, a to će pokrenuti preko porodičnih kompanija. I mi tu moramo da nađemo te naše ljude koji već to znaju i mi ćemo da im uz podršku državnu i državni program, mi možemo da dobijemo vrlo brzo da obnovimo ceo taj proces i da u Srbiji ovde, naša srpska kompanija, bre, hoću da vidim tamo Karić lepo da piše, naša srpska kompanija mora da bude nosioc projekata, a ne ni austrijska, ni nikakva druga, a mi robovi. Ne može to. Evo, Bogi, ovo što ti govoriš, to je melem za napaćenu srpsku dušu. Iz reže javljaju da su se telefoni usijali. Gledaoci imaju prednost, da vidimo šta govore. Izvolite. Da li autoritet gospodina Karića može biti takav da poveže prijatelje i da stvori finansijsku masu novca, da se vrati penzionerima novac? Znači, da se povratak njegov stvori takav da on utiče i da on isfinansira povratak novca penzionerima. Možda penzioni fondovi, to su jaki fondovi koji postoje u svim zemljama. Jer ne isplaćuju se penzije iz državnog budžeta. Ako sam ja razumeo, dobro, izvinjavam se, nisam najbolje uspeo da razumem, ali mislim da se radi o penzijama i o vraćanju penzije. Tako, malo su penzije umanjene za neki procent, ne znam. Da, i tako dalje. To normalno pogađa svakog čoveka, pa i penzionere naše koji su, nažalost, 40 godina rada uložili ovu zemlju i dali sve. Imamo jednu nevolju da su ljudi nezaposleni, pa penzioneri ne samo da izdržavaju svoju decu, nego i unuke. To je često jedina plata u porodici, jedina sigurna, jer čak banke najviše daju penzionerima kredite, jer penzioneri jedini imaju sigurne prihode, ovi drugi će izgubiti možda posao. Ja mogu da kažem samo ovo, sa ovim što mi treba da pokrenemo u zemlji, znači, bit će stotine hiljada novih radnih mesta. Znači, bez ikakvog uveličavanja. Stotine hiljada novih radnih mesta. I to je neophodno. I penzije će se uvećati. I sve to. Penzioneri su poslednji koji treba da osete na svojim leđima ono što inače svih ovih decenija osjećaju. Znači, ova Srbija je preživjela 90. godine zahvaljujući penzionerima.
su penzije pale na 50 evra, koliko se sećam, dolara tada. I kasnile su po nekoliko meseci, godinu dana. Mi moramo sa otvaranjem porodičnih kompanija, novih fabrika, zapošljavanjem ljudi, da se taj fond uveća i da penzioneri mogu da budu stabilni i sigurni za svoj život. I drugo, ja moram da vam kažem primjer penzionera u Belorusiji, na primjer u Rusiji. Ne postoji ni jedan penzioner koji je radno sposoban, a da ne radi. To ne postoji tamo. On ima pravo da potpiše ugovor i da radi u bilo kojoj kompaniji. Ugovor o delu, ne znam kako se zove tamo. I oni rade i svako zarađuje neku $1000 dopunski i ostalo. I sad ja vidim kad mi prodajemo stanove. Mi prodamo godišnje, na primjer, negde oko 4.500 stanova. To je ogromno. Kako kupuju ti mladi ljudi stanove? Muž i žena i tako dalje. Njima pomažu roditelji s jedne strane, otac i majka, s druge strane njih četvoro, koliko ih ima, i dve plate ovih, pošto svi rade, tamo je nezaposlenost 1%. 1% je nezaposlenih. Znači, svi rade. I plus penzioneri rade. I mi moramo to da uradimo. Moramo da imamo program... Svako ko je sposoban da radi. Mi moramo da imamo program državni. Prvo program na 20 godina. Mi treba da napravimo kod država program do 2037. godine. To je 20 godina. I da ga podelimo na one čuvene petoletke. Nema ni jedne američke multinacionalne kompanije ili države koja nema program na 20 godina. To je program na 20 godina koji se operativno izvršava. A mi ne znamo ni šta će biti sutra. Operativno. Da se podeli na 4 petoletke. One se dele na godine. Godina na kvartale i na mesece. Postoje ljudi tačno koji su zaduženi na vlasti, da prati izvršavanje svega. I nije važno li privatna kompanija ili državna. Oni jednako posmatruju sve to. To već primjeri postoji u svakoj zemlji. Ništa ja novo ovdje ne otkrivam. Samo govorim ono što još uvijek mi nema. Jedino u Srbiji nema plana, nikako. I mi, ja ne znam da li ima ili nema, ali ja kažem šta treba da se uradi ako nema. Mislim da nema. I mi onda tačno znamo koje oblasti otvaramo. Gde dajemo kome preference za šta. IT tehnologiju, hoćemo da guramo, hoćemo da forsiramo te mlade momke i ostalo. Znači, moramo takvim načinom da vidimo analizu kompletnu našeg društva i ostalo. I postoje vizionari, ljudi koji vide dalje od ovih koji to ne mogu da sagledaju. I pravi se program na 50 godina. Ali ovo je na 20 operativa. Ali Bogi, to imaju zemlje ozbiljne. Ti si uvek bio vizionar. I u najgorim vremenima, kad ljudi bukvalno nisu imali šta da jedu, imali su plate mizerne, 5, 10 evra, u to vreme maraka, čekali su redu za mleko, rafovi su bili prazni. I ti si tad imao viziju mobilne telefonije, da jedan mobilni telefon je tad koštao 20-30 hiljada maraka i ti si u toj neverovatnoj akciji uspeo. Uspeo sam, da. Uspeo si da stvoriš prvi internet firmu u Srbiji, prvi privatni univerzitet, prvu privatnu banku. Znači, bez obzira na situaciju, ti si uvek imao nekoliko koraka ispred. Pa imam nešto, ja ne znam, ja mislim da sam nešto od moje majke dobio. Moja majka prosto je dobila to od svoje majke. Ja sam to od nje dobio. Moja ćerka Danica vidim da je od mene dobila nešto. Mi imamo neka, ne znam kako se to zove, predviđanja ili nešto vidimo, vidimo nešto dalje što neko drugi ne vidi. I u porodici i van porodici. Da nisi ju rodio možda. Tvoja supruga Mara mi je pričala kada ste se upoznali, da si ti stalno nešto čačkao i kad si popravljao pisaće mašine. Uvek si imao neku ideju, vidiš nešto pre drugih. Pa imaš to ili ne imaš. Tako se razvijaju ljudi koji mogu da ponove. Vidiš, ja sam uspeo dva puta. Na sreću, postoji nešto. Recimo, neki čovjek u Srbiji, u Americi, u Rusiji, da nekom čovjeku neko otme 1,5 do 2 milijarde. Pa... 3.700.000.000 evra. Taj čovjek bi ili nekog ubio, ili bi sebe ubio. A ti si krenuo ničega, kao da se nikad u Srbiju nećeš vratiti i stvorio si... I ko da mi niko ništa nije uzeo. Ja sam prosto... Nije to lako. Ali ja sam rekao samo moramo dalje. Jer život je takav. Uspeha ima, padova ima, svega ima. Ali postoji kad vi imate jedan cilj. Cilj naš je
kako da pomognemo svom narodu i Srbiji. Ja sam poslednji čovek koji ima neki interes da se ovde bavi nekim biznisom. Ja sam mogu da uđem u neke nove probleme ovde. Razumete? Ako uđem u biznis. Ali ja ne mogu. To sam ja. Ja moram da dođem da radim. Svuda radio bez problema. Jedino si problema imao u Srbiji. Evo, sad sam dobio nagradu čovek 2016. godine, čovek Evrope. Znači, evo, još je nisam primio i moram da vam kažem, ima u meni to i meni je žao da Srbija ne postane lider u tome. I može i bit će. Znači, ja kad sam pomenuo građevinarstvo, ja ću reći... Recimo, kad si se našao u bekstvu, ljudi ovde koji su bili na vlasti, koji su te protera, oni nisu mogli da veruju da je u tvoju odbranu ustao Evropski parlament, evropske institucije, Amerika, Rusija. I oni su govorili, vi ste njega opljačkali, nije on vas opljačkao. I to do danas nije... Pa ne, medijski je predstavljeno da sam ja nešto uzao. Čekaj, da je još neko opljačkao Srbiju i da je država zaradila tome 2-3 milijarde, pa gde bi Srbiji bio kraj? Samo jedan moptor je da ono... 1,835 milijuna državi. I pre neki dan je ministar izjavio, neću ga pominjati, mislim da je Kurir u pitanju, za Kurir, naš ugledni list, i kaže da je Vojislav tada u to vreme sa 1,800 milijuna koje je vlada dobila budžet od prodaje Mobtela, Srbija je 3 godine živjela od tih para. 3 godine pokrila svoje troške u budžetu i ostalo i tako dalje. Čekaj, Bogolje, ti stvori nešto jedno 2-3 milijarde, onda će te opet proterati da bi neko opstao na vlasti. Počnemo da gradimo... Čekaj, ti... Ja ne isključujem. Ja se ne bi iznenadio kad bi napravio sve to i kad to sve krene za 2-3 godine i tako dalje. I ti milioni kvadrata i ostalo. I onda te proteraju i oni uzmu da prodaju to. Tako je. Ne bi se zanadio. Sve je moguće, ali sve zavisi ko je na vlasti. Evo zašto. Ona vlast, ponovo se vraćam na to, koja je bila. Ljudi koji ne znaju da zarade, ne samo što su prodali svu državnu imovinu, nacionalnu, koju su generacije vekovima stvarali, tu zemlju koju su oni prodali za 5 dolara hektar, ne znam ja koliko se to prodavalo, i tako dalje. Pa to, ta zemlja je, bre, ginuli su ljudi naši vekovima da to bude srpska zemlja. Sve je to rasprato, uništeno, sve fabrike zatvorene i tako dalje. I sada, logično da od tih ljudi ne možete očekujete ništa više nego da krenu i na privatnu imovinu. I meni sad pišu ljudi i kažu, vi morate da se borite da vam se vrati imovina. Ne zbog vas, zbog nas. Da nikada nijedna vlast više ne sme na nijednu porodicu da udari da otima imovinu i ostalo. Vi imate obavezu, kao čovjek koji je to doživio, da to ispravi i ova vlast to mora da uradi. Znači, oni to mora da urade zbog nas, drugih industrijalaca, preduzetnika i to, da ne bi neko novi to uradio nama. Stranci su prestali da ulažu u Srbiju, jer su rekli, ako su ovako prošli srpski biznismeni, šta će tek nama da rade? Kako će tek nas da opljačkaju? Jedno vreme nije bilo ni izgleda. To je taj primjer što je Evropska unija donala rezoluciju u vezi mog slučaja i drugih slučajeva, da se sve to mora vratiti i nadoknaditi. Da ne bi ni jedna vlast nikada više zavlačila ruku kod vlasnika kapitala u privatni džep i otimala imovinu. Ako neko napravi krivična dela, ok, iza to postoji zakon i to je sve jasno. Ali da treba nam sada za izbore 2 milijarde ili 500 miliona, ajde da udarimo novu kompaniju da to uzmemo. To ne može. Znači, vi vidite da se sve mora vratiti onima od pre 100 godina. I ja mislim da... Mora da se vrati onima kojima je uzeto 45. koji su ostali bez kuća na dedi. Tako da, naša glavna stvar je sada, Mariću, glavno za Srbiju je da pored političke reforme i otvaranje novih tržišta i dobrih odnosa sa drugim državama, nama je neophodno sada da mi radimo na strategiji tih 20 godina do 2037. godine, plan za 2 decenije kuda ide Srbija, čime će da se bavi Srbija,
Šta će to da proizvodi Srbija, analiza regiona, Evrope, celog sveta? Gde smo mi tu? Gde je tih naših 10 miliona Srba tu? Mislim, nema nas 10, ali će nas biti, ćemo praviti decu sada malo brže i više. Znači, kad... Čekaj, vi Karići, svako ima najmanje 4 dece. Vi ste najveći borci, treba neko orden da vam da protiv bele kuge. Ja očekujem od predsednika Srbije Tomislava Nikolića. Da mi ovde je onaj orden da najveći koji postoji. Za borbu protiv bele kuge. Ma ne samo za borbu protiv bele kuge, bre. 45 godina ova kompanija radi slavi ove godine. Pa treba neko to da prizna konačno. Tito je priznao. Dobili smo najveća priznanja tada u to vreme. Odavno je nagrade 7. julske, ordena, svih koji su postojali i tako dalje. Treba sada da priznaju ova vlast konačno. Ne zbog nas, zbog drugih. Ne zbog nas, ne treba nama to. Čekaj, vama je samo Tito dao odlikovanje i nagradu. Dao nam je Milošević. 7. julsku nagradu smo dobili tada kad je Milošević postao predsednik Srbije. Njemu se svidjelo to porodična kompanija sa Kosova i Metohije i ostalo porodica koja tako radi. Imali smo 4 fabrike i ostalo. I onda nas je neko predložio, ne znam, neki profesor iz univerziteta tada, zaboravio sam, nažalost, Pjanić Zorana. Zoran Pjanić. Bio, da, Zoran Pjanić. On je bio i član predsjedništva kod Milošević. I ti ljudi koje ja tad nisam poznao. On je bio čuveni profesor ekonomskog fonda. I mi smo se iznenadili kad su uopšte nas uključili u to. Tad si prvi put i video Milošević. Tad sam prvi put video, Pink je video Tita. Tada sam prvi put video predsjednika Milošević. Ali evo imamo... I odmah sam mu rekao stojeći, predsjedniče, ovo što se radi nije dobro. Treba da se u Srbiji, nam treba privatni biznis. Prema tome, privatizacija treba da bude i da se stvaraju porodične kompanije. Bez porodičnih kompanija nema države, ljudi. Bez porodice nema države. A ti govoriš decenijama to. Ja to govorim već, evo, od kad znam za sebe. Znači, ja to govorim od narednjeg jedinstva svog da... Ja to nisam ništa izmislio. Prosto vidim šta mi radimo. Svaka zemlja je uspela na taj način. Bio sam u Japanu, imao sam čast. Tako je Italija uspela, tako su svi uspeli. Znači, porodične kompanije, i tu se javljaju ljudi koji mogu da naprave korak više ili se zadrže na onome što rade. Pa evo, ja sam počeo da pričam o toj bogoljubovoj salati, kako ja volim da je zovem. Znači, ta salata, uzeo sam metaforu, na primjer, za bilo šta drugo. Evo, uzmite holandske lale. Milijarde evra godišnje Holandija dobija od proizvodnje lala. Evo, uzmite da je to salata naša, srpska, vrate, srpska salata. Znači, mi, ne znam, nijednu domaćicu koja ne zna da proizvede salatu. Nijednog srpskog domaćina koji to ne zna da proizvede. Treba da mu obezbedimo, država treba da ima program, taj o kojem ja govorim 20 godina, program državni, na 20 godina, specijalno finansiranje, sa minimalnim procentima, možda 1% i tako dalje, i da se da ljudima da te plastenike napravi i ostalo. Ja vam garantujem da nema porodice koja neće uspjeti to da uraditi. Prvo ćemo zaustaviti uvoz voća i povrća, koji sigurno prelazi milijardu, ne znam tačno. Ma uvozimo i krompir, i beli luk. A drugo ćemo mi početi da izvozimo to. I to je naše zlato. I da punimo budžet Srbije. I da rade stotine hiljada ljudi. Ali odavno nisi bio po Srbiji. Već je Srbija puna plastenika, puna je ljudi koji su očajni shvatili da je država digla ruke od njih i da oni moraju svoj život da uzmu u svoje ruke i oni su ti poverovali. Cijela Srbija je puna tih plastenika u kojima ima te tvoje salate. Iako si ti proteran, salata je u Srbiji pobedila. Srbija više ne uvozi salatu. Nažalost, kad kažem salata uvozi... Ti treba da obiđeš Srbiju da vidiš kako raste salata. Da. Ali možda gledalci imaju nešto da pitaju drugo. Usijali su se telefoni i oni će se naljutiti što ih ne uključujemo. Režija, koga imamo na vezi? Dobro večer, poštovani gospodine Kariću. Stefan, kraj telefona iz Valjeva. Htio sam da vam postavim jedno pitanje. Radio sam u Rusiji, moj otac je član kod vas u stranci, godinama već u nas, da nije sad pošto ste vi došli, nikako nisam mogu da stupim s vama u kontakt. Pošto u Srbiji nema posla, htio sam da vas pitam, a iz turističke sam struke, da li možete da mi obezbedite posao u Moskvi?
Ruski znam perfektno, bio sam 2 godine u Jekaterinburgu. Evo, ovakva pitanja će biti česta. Ljudi traže posao. Ja imam na Facebooku. I traže posao u Moskvi uglavnom. I koliko dobijaš ovakvih pisama na Facebooku? Imam ogromno komentara i predloga i tako dalje. Toga ima mnogo. To je tačno i ne mogu ja pojedinačno sada, normalno, mi zapošljavamo ljude. Ali ja mislim, kad krenemo s ovim programima i projektima ovdje... Mogu i ovdje da radim. I u inostranstvu. Mi te ljude možemo da zaposlimo i van Srbije. Koji smo mi ovdje imali problem s našim kompanijama? Znači, kompanije postoje, nedovoljno jake i snažne. Razvojne banke nije bilo koja možda ih podrži da krenu. I dođete sa kompanijom, obavite razgovore, sve mogu ljudi da izvode instalacije, neke elektroinstalacije, grejanje i sve to znaju da rade odlično. Ali nemaju ljudi, osnovna sredstva nemaju za put. Nemaju za put. Znači, mi treba kao kompanija da im finansiramo sve. Tako je, tako je. I garancije da obezbede i zdravstvo i te, kako se to zove? Zdravstvene kartone, osiguranje. I to. I znači, to mora da bude sistemski rešeno u zemlji kao što je bilo nekada. To treba, i to se sada radi, i to mora da se uradi tako. I onda, zato kažem, mi moramo u tom planu da to organizujemo. I Srbija će imati od građevinarstva, od izvoza, sigurno ne manje od 1 milijardu evra godišnje. Ne manje. Samo ono što mi organizujemo, da ne kažem više. Samo od građevinarstva. A čekaj, zašto su te naše velike firme propale? Kakve smo mi imali firme? To su bile šampioni koji su dobijali poslove u konkurenciji sa nemačkim firmama, francuskim firmama, britanskim firmama. Jer su bile jače, imali su bolje poslove. Došli su ljudi na vlast, eksperti, čiji je cilj i zadatak bio slomiti Srbiju, kičmu Srbije uništiti i rasturiti, nas pokoriti, podeliti, stvoriti što više novih država na ovom prostoru, podeliti Srbiju na 4 države. To je bio cilj, jedna od tih je Kosovo. Nisu oni odustali svog cilja, ali sada teže mogu to ostvariti. Da li je zaustavljeno komadanje Srbije? Nije zaustavljeno. Te lobby grupe koje rade protiv nas, ne postoji državne politike danas, neke koja, da kažem, Amerike ili Evropske unije, koja hoće da podeli Srbiju dalje, da odvoji Vojvodinu, da stvori novu republiku Romsku, sa Nišem kao glavnim gradom i tako dalje, u svetu. Prva republika Roma. Sve se to radi već decenijama i pakuje. I naše jedinstvo, naša zdrava politika, koja se danas vodi, zaustavlja sve to. Znači, zato je i naš ulaz u Evropsku uniju važan. Zato su naši kontakti fantastični sa Rusijom također neophodni i veoma važni. Sve je to važno da bi mi sačuvali svoju teritoriju. Jer kraj još uvek nije. Zato su danas, zato je danas važno kad govorimo o tome da moramo da budemo stabilni i ekonomski jaki. Ako niste ekonomski jaki, pa gotovo je, nema nikakve želje za ničim. Prošle godine... Jedan grad je otišao iz Srbije. Svake godine odlazi jedan grad. Bela kuga Srbiju sahranjuje. Meni piše gospođica ili gospođa Zuzana, zaboravio sam prezime. Iz Zrenjanina. Pokazio si mi. Video sam na Facebooku. I ja ne mogu da, ako bi vam sada pročitao to što ona piše, svi bi zaplakali. Znači, prosto ne možda verujete koliko je žena očajna zbog situacije. 2 dece se rađa, a umire 30 ljudi i tako dalje. To je manje više u mnogim gradovima ili mestima Srbije. Mnoga sela ostaju pusta, prazna, bez ikoga. Škole se zatvaraju. To je sve državni program koji mi treba sa vladom Srbije da vidimo kako da uredimo, kako da ga doteramo po uzoru na druge i kako da ga stavimo u tih 20 godina plana u život i da se on ispuni. Znači, Srbija mora da rađa. Da bi Srbija rađala, treba ljudi da se žene, da bi se ljudi ženili. Mora da imaju perspektivu, da imaju posao. Pa najvažnije nešto što mladosti treba, to je taj najveći čin njihov, to je brak. Oni teško idu u brak, plaše se. Logično, teško je, nemaju posla, nemaju ovoga. Što si ti pre rekao, žive od penzija, mnogi od njih od roditelja svojih. I sad, kako će oni da misle o braku i o tome? Znači, mi moramo sve to da izmenimo. Ne može ništa preko noći. To je tačno. Ali ako usvojimo program, usvojimo plan,
i damo ga na javnu raspravu, svako neka da svoju ideju, svako neka da sve što može, mi onda imamo neko sveto pismo, kako ja to volim da zovem, gde će svaka buduća vlast, bilo koja, a i opozicija danas, da stane iza toga i da podrži to. Ako ima nešto bolje opozicija, molim vas predložite. Svi zajedno moramo da učestvujemo u tome. To mora da bude sveto pismo naše. Niko nije protiv zapošljavanja, ni opozicija, ni pozicija. Niko nije protiv rada i moramo tamo da napišemo da je naš cilj 2020. godine 1000 evra za plata, kako se zove, plata prosečna. Svakog zaposlenog. Plata prosečna. 1000 evra treba da bude naša, to nam je cilj. Nije to mnogo, ali je ogromno u ovoj situaciji. I prosto mi ne smemo da dozvolimo, ne kritikujem Slovenaca ni Hrvate, da oni imaju veći prosjek od nas. Šta to nama hvali, bre? Jesmo bez mozga, oči, ruku, šta je to? Ne možemo mi to da dozvolimo. Ali imamo, izgleda, novog gledalca koji će reći šta njemu fali. Čujte, gospodin Bogoljub Karić, hteo bi da vam predložim, pošto sam patentirao jedan patent u Beogradu, to je sistem za navodnjavanje zemljišta. Bez ikakvih pumpi i motora vodu crpim iz reka i odvodim na plodno zemljište. Pa ukoliko on želi da uspostavi kontakt, dao sam broj telefona, pa može da se dogovorimo. Hvala. Mnogi ljudi naši imaju ideje. Znate koliko ima ovoga ljudi? A sve ih ismejavaju. Kogod nešto napravi u Srbiji, oni smatraju... Ja se ne slažem, izvini. Razbijen je sistem. Sistem je razbijen 2020. godine. Ne 20, izvinjavam se, 2000. godine. Sistem, ja sam već napred. Ne, u kojoj ste godine, Bogu? Ja sam u 2020. sam. Čekaj, vrati se 2000. Da, vraćam se u 2000. Sistem je 2000. razbijen. Ovakvi ljudi, i mladi, i stariji, s ogromnim iskustvom, svi, ima toliko inovatora, toliko ima projekata, toliko ima... Koja je to institucija danas državna koja apsorbuje sve te ideje, sve to i koja stoji iza toga. Ranije postoje i da vidi šta je dobro, šta nije. I danas verovatno postoji, ali da li se baviti? To je pitanje. Znači, mi moramo sve da vratimo ponovo u sistem. Taj sistem kod nas ne funkcioniše. I očekuje se sad Aleksandar Vučić, preko noći kritika odmah. Ne može preko noći, niko nema čarobni štapić pa da nešto izmeni. Ali kad se pojave ovakvi pronalazači, ovi eksperti kažu, ma to su ludaci, kaže, sve što ima na zapadu je pronađeno, mi ćemo uzeti licence. Dobro, slušajte, kažu naši eksperti za Teslu to. Naši kritikuju sve. Kažu da je i Tesla bio lud čovjek, tako kažu ovi naši oslobodioci. Ali naši oslobodioci, večna im pamjat, ko razume šta je to, evo, ja, da im pošaljem ja u večna lovinska, večna im pamjat. Da se više ne bave nama. Zavukli su ruke u sve ono što su stvarali stotinama godina naši preci. Prodali su sve. Ako niste znali, moram da vam kažem prema informaciji koju sam ja saznao, 2.200.000.000 dobila je Srbija od celokupne prodaje i privatizacije, a jedan Mobtel je donao oko 2 milijarde, privatna jedna kompanija. Zamislite sada koje bogatstvo su naši ljudi poklonili, razbili, rasturili, koje su decenijama stvarali generacije naše. I mi danas imamo obavezu da se odužimo svakom živom čoveku koji je penzioner i koji učestvuje u stvaranju ovih mostova, puteva, zemlje srpske i radio i izdvajao svoj doprinos za ovu zemlju. Mi imamo tu obavezu da se odužimo tim ljudima. Znači, ovo nisu puste fraze. Mi možemo da se odužimo jednostavno. Ako je mogla jedna mafija na vlasti da proda sve to za 2 milijarde, ono što je ostalo državno, a i to treba preispitati što je prodato isto, gde su te pare?
Jer ti znaš to, američka agencija je 36 milijardi našla u tri države i Srbije. Znači, to sve ima, postoje podaci, sve to proveri. A to je druga tema, u to nećemo da ulazimo. Postoje organi vlasti, pa neka se bave tim. Da vide gdje šta postoji, ko je šta uzeo. Nezavisno od toga, ovo što je ostalo srpsko, nacionalno, mi moramo da vidimo kako da svako od naših porodica oseti boljitak i dobije neku akciju u nečemu. Ako je to most, ja hoću da moja mama Danica ima 0,00, jedan promil u tom mostu. Jer je 48 godina doprinosa i poreza izdvajao moj otac i mi i drugi i svi za to. Prema tome, ja mislim da svi ti prihodi mogu da se obezbede i ti ljudi mogu da budu nekako obeštećeni. Svi. A čekaj, treba da se uradi. Šta su je država uradila sa tih 2 milijarde koje je uzela od tebe? Da je makar napravila jednu trafiku. Evo, živjeli su 3 godine, kažu. Jednu trafiku. Evo, kaže, od Bogoljuba smo napravili trafiku, a oni su samo živjeli na vlast. Pa ne, veliki deo para je otišao napolje u njihove džepove. To je sigurno. Ali to je druga tema. Tim se bave drugi... Neka se drugi organi bave. I ja samo hoću da kažem šta možemo. Šta možemo. Ja nikad nisam kritikovao nikoga ni u kampanji kad sam bio. Ja samo govorim šta možemo i šta moramo. Mi moramo da vidimo kako da to omogućimo. Danas, na primjer, reći ću vam još jednu stvar. Čitava sela su napuštena. Škole su napuštene. Nema nikoga. Kuće koštaju 1000 evra, 2000. S druge strane, slušajte, imate masu ljudi radno sposobnih, penzionera, nepenzionera, mladosti i tako dalje. Znači, država u tom programu 20 godina mora da kaže, da napravi analizu svega toga, popis i koliko ima nas koji smo sposobni, možemo da negde radimo i ostalo i da kaže, Bogoljube, izvoli sa svojom porodicom, evo ti tamo, ne znam, u mesu tom i tom ima 10 hektara, 20, 30 napušteno, uzmi, korov pokriva, prekriva svu tu zemlju. Uzmi, izvoli, evo, uslovi finansiranja, na 20 godina imaš to i to i počne da radiš. Nije to lako. Treba se formiraju službe specijalne, ljudi, patrioti koji to hoće da unjedre, da zaživi to kod naroda, kako kažu Rusi. I mi to moramo da uradimo. I da stavimo to u funkciju. Da to bude sve korisno. A ne da stoji zemlja u korovu. Znači, to je sve danas napušteno i svaki dan sve više ima toga. Bela kuga prosto hara. I mi imamo te probleme. Znači, mi moramo na taj, ima država resurse, ima država alat, ima uslove kako to možda uradi. Kako to možda uradi. Znači, svi ljudi koji mogu da pomognu tome, treba da se uključe, to je državna politika i sistemska. Na taj način mi ćemo doći do svake kuće. I šta je za državu da kupi sutra 5 miliona svinja? Dobro, mi ne moramo da radimo te kompjutere i telefone, nije važno. Možemo i to da radimo, i radimo. Ali, evo, uzmemo 5 miliona svinja da kupi država, da podeli našim ljudima na selu. Da kupi 5 miliona krava. Da kupi 2 miliona ovaca. Ne treba se stidimo ničega što donosi nešto. Mene je tada Australija ponudila 1 milion ovaca da poklone. Predsjednik države Kalnike, za koju vi možda niste čuli, iz Ruske federacije, 30 miliona ovaca imaju. Ponudio je 3 miliona ovaca. Uzmite besplatno. Podelite to vašem narodu. I ostalo. Znači, postoje... Čekaj, niko nije htio da uzme te ovce. Ja sam tada ratovao sa predsjednikom komore, bio je Vlajko Stojiljko iz predsjednik komore Srbije i Jugoslavije, zaboravio sam u to vreme. To je onaj što je htio da uhapsi tvoju ženu. Da, da. I uhapsio je na jednu drugu. I ja sam, kad sam to sve pripremio, ceo projekat sa Australijancima, i kad sam to sve izložio, to je bilo i kod predsjednika Miloševića, on je sve učinio da se to ne desi. Nažalost, to nikad nije zaživelo. Znači, hoću da vam kažem da mi, za državu nije to mnogo, da 10 miliona, pa knjaz Miloše, ljudi moji, gajio svinje, izvozio odavde, a ne danas srpski domaćini. Nema čoveka koji ne može da... Znači ti da je knjaz Miloš jedini čovek sa ovih prostora kome je Rothschild bio dužan. I on je poslao sina prote Mateja Nenadovića, Ljubu Nenadovića, da utera dugove koje je Rothschild bio dužan knezu Milošu. I on je
njega ganjao, on i njegov su ga ganjali po Italiji Rošilda i tako su nastala ta fenomenalna pisma iz Italije Ljube Nenadovića, kako oni ovoga ganjaju po kazinima, kako ovaj Rošil beži, neće knjazu Milošu da vrati dug. Eto, mi moramo da napravimo ponovo situaciju da Rockefeller i Rošildi budu namadu. Ne svi će oni kupovati naše meso, prerađeno meso, ali za sve ovo je potreban sistem državni i garancije državne da bi mi to masovno pokrenuli da svaka porodica radi nešto. Neko će biti u tom povrću, povrtarstvu, neko u voćarstvu, neko u proizvodnji mesa i tako dalje. To je ono što će svako da kupi od nas. Svako od nas. Treće, država mora da stane iza svakog tog čovjeka i da garantuje otkup, kao što je to u Belorusiji, Rusiji ostalo. Znači, zašto je Rusija postala najveći izvoznik žita? Pobedila Ameriku, Amerika je na četvrtom mjestu. Celu Evropu, Francku, Nemačku, uvozila... A nekada je bio red da se dođe do pšenice. Nisu imali da... Ni za hleb nisu. Ni za hleb. Znači, zato što je sistemski to pitanje rešeno. I mi moramo to da radimo sistemski, da svaki građanin to osjeti. To znači da treba sa Ruskom federacijom, sa zemljama gdje mi možemo, bivšeg Sovjetskog saveza, gdje smo još uvijek mi veliko ime, ne zaboravite, još uvijek su naši proizvodi i naše ruke građevinara, naših zlatne, cenjene izuzetno. Izuzetno, još uvijek. Znači, mi treba da iskoristimo tu opciju. Normalno, radimo sa Evropom, sve što možemo, hvala Bogu, s kim god možemo. Ali mi ovdje možemo da potpišemo ugovore, da bratimimo naše gradove sa regionima, provincijama, gubernijama ruskim. I da svaki grad tačno zna, Leskovac, na primjer, koliko treba da proizvede paprika, ajvara ili mesa za Sankt Peterburg. Koliko treba da proizvede drugi grad za Moskvu, Beograd. Koliko ovaj... I oni će da finansiraju tu našu proizvodnju. Znači, ne slažem se da nema para. Svega ima ako ima mozga. Svega ima. Ali ovdje u Srbiji, ko ima mozga, obično nema para. Ili se on teši tako. Ti si u pravu, para nema zato što je zemlja osiromašena. To je jasno. Narod je osiromašio. Kad smo mi došli dotle da ogroman broj ljudi ne radi, onda je potpuno logično. Ali ja sam veliki optimista. Ja mislim da sada imamo šansu veliku da do 2020. godine napravimo ekonomsku revoluciju. Da dignemo Srbiju na noge. Da vratimo narodu optimizam. Da probudimo naše ljude. Ja ovo ne govorim slučajno. Ja sam vidio na Facebooku mom, ja se tim nisam bavio, da vam iskreno kažem, ali deca su me naterala negdje oktobra, novembra. Kako si ti postao internet? Kaže, moraš da koristiš ovaj Facebook i da ga ja to ne koristim, ja nemam kada, nemam vremena za mnogo šta drugo, ali ajde, kaže, koristi, napiše nešto i tako dalje. I onda... I ti si postao velika internet zvezda. To se sada... Ko bi rekao da ćeš ti da se proslaviš na internetu? Ja ću vam reći da 1.400.000 ljudi je ušlo da pogleda takve stvari. To je neviđeno prosto. Ja sam prosto, znači toliko je potrebno narodu da se organizuje taj ekonomski deo, da prosto ljudi vape za tim. I od mojih tih komentara koje šalju ljudi, ja odgovaram koliko mogu. A to su često šaljive stvari, ali to je ljudima melem za rano. Ne, 80%, ja mislim da je 80% komentara posao, rad, samo posao i tako dalje. Evo da vidimo šta traži gledalac. Samo nemoj da traži da budem predsjednik. Ne, možda će baš to. To nemoj da traži. Ja imam, već sam kandidovao, Pokret snaga Srbije kandidovao predsjednika Vučića. Da vidimo, možda traže nešto drugo. A svi oni koji mene... Bogoljub da zida stambene blokove u Makišu. Kad će to početi da se radi i po kojoj ceni bi to bilo? Jer sam čuo da su cene dosta popularne. Tesla grad, koliko će cene biti? Ja ću sada da kažem, pošto me pitaju na svakom mjestu gdje prođem, svi hteli bi da kupe stan, ali su cene visoke i nemaju uslova i tako dalje. Ovo što ćemo mi da gradimo, znači, cena treba da bude ne veća, mi smo to već rekli, 480 do 500 evra. A oni kažu nema to nigde. A ima, kod Bogoljuba. Prema tome ima. Pa kako ćeš ti da nešto zaradiš?
Znači, ja imam taj problem sa mozgom, ja sam rekao. Operaciju nisam mogao da izvršim slova S. To S Srbije ostalo u mozgu. Ja to neću da radim da bi sada ja prodavao stanove po 1200 dolara, evra, kako se to zove. 1200 evra, 1500 evra i tako dalje. Ne. Moj interes je da pokrenemo Srbiju. Da Srbija radi. Znači, ja moram da vam kažem da sam ja, da se malo pohvalim, ako održao lekciju u nekoliko država mnogima tamo koji su radili. I ovde neću biti dobrodošao kod mojih kolega koji se bave građevinarstvom, ne, oni će jer ću reći... automatski da im održim lekciju kako se grade jeftini stanovi. I kako da taj ekonomski deo naroda koji ne može da dođe do stana, kako da kupi stan jeftino. Znači, mi to znamo da radimo i mi to radimo. Postoji taj, mi to zovemo kao biznis varijanta neka, ne znam kako se to zove ovde, srednja ta, kao neka klasa, 5 zvezdica, 4 i 3. Ovo je ekonomske 3 zvezdice. 4 zvezdice, da kažem tako, prošit će to. Postoji taj deo je srednji, on je skuplji za 300 dolara i postoji ovaj kao luks varijanta, to je skuplji još za 200 dolara. Znači, ali taj broj procena stanova više od 10-15% se ne pravi. Malo je tih koji mogu to da kupe. Najveći deo je ovaj koji se kupuje. Ja ne gledam tu nikakav svoj interes, niću da radim džabe. Neću raditi džabe, neko ću raditi sa profitom, svakako. Ali ne moram ja sad tu da radim 300-400 evra po kvadratnom metru i tako dalje, ko što ljudi zarađuju. Ja sam zadovoljen sa 50 evra. Evo da vidimo, ovo je uzbudio gledalce, da vidimo šta pitaju. Da li postoji način da se napravi projekat, da to bude Beograd, Rio, da Beograd dobije svoj Rio, kao što je Rio de Janeiro, leva strana Save i Dunava. To bi bilo idealno, bilo bi povezano sa svim saobraćajnicama i lako bi ljudi živeli možda na vodi, bavili se i sportovima i možda mnogi ne bi išli na more jer bi to bilo sasvim vrlo lepo i prikladno. Kao projekat da ovaj Makiš možda bude kao Rio, to je na obali reke. Može, tu je Ada, blizu i Makiš, to je 200 hektara. Nama su predložili da mi razmišljamo o toj lokaciji i mi smo napravili neko idejno rešenje sa Francuzima, koje je prelepo, zaista, fantastično, prelepo. Jer pored Beograda na vodi mi treba da gradimo još nekoliko projekata u Beogradu, a rekao sam i van Beograda. Znači, ne treba sada... Ne, video sam u Minsku. Ako vam ja, evo kako primjer. Kako su napravljena jezera? To, imali su neku malu rečicu? Nema nigde ni jednog mesta gde nema vode. Znači, oni imaju malu reku. Kakav Dunav? Kakva Sava? To je mala rečica neka, ne znam kako što zove. Mislim, koliko je to kao Bistrica naša, na primjer, u Peći. I tako. Oni su vodu doveli do svakog tog... To su Veštačka jezera. I to je neviđeno kako se to čuva. To je neverovatno. Znači, da vi vidite da neko baci pikavac na ulici, to ne postoji. Ali reći ćemo ovo drugo što gospođa pita. Znači, sve to možda se napravi. 1.100.000 kvadrata svake godine grad od 1.800.000 stanovnika kao Beograd u Minsku završava kvadratnih metara stanova. 1.100.000 svake godine. Belorusija gradi negde 9 miliona kvadrata godišnje. Sve smo mi to organizovali. Sve ćemo mi to da organizujemo i ovde. Zato kad kažem 3 miliona, izgleda nekome to neverovatno i nemoguće. To će sve biti moguće vrlo brzo. Vrlo brzo. Tako da, ali, Bogu mi to za znamo tebe su i sve nemoguće stvari uvek bile moguće. Pa evo zašto ja imam evo, nešto recimo, možda što vidim ti to. Ti kad si vodio američkog ambasadora u Peć i kad si video neko dete vozi ona kolica sa klakerom, ti si rekao američkom ambasadoru, ovako sam ja vozio tako je. Klakeri. Ja sam uzao kolica za mojeg dečka. Kažem, ja sam sa 6 godina prodavao kraker. Ali dobro, sad je, kažem ambasadoru, ekscelencijo, tehnologija je napredovala. Ja sam imao drveni točak tada i drveno ona kolica. Tako da jednom su mi se prevrnula. Pa onda ja sad dolazim onako sam nesrećan kod ovoga koji ima tu radionicu za proizvodnju krakera. I on sabira koliko je flaša polomljena i kaže ženi svojoj da mi to odbiju. A ona njemu kaže, slušaj, pošto smo mi komšije. A ona kaže, pa ovo je, kaže, sin Janićev, tvog druga,
neću da mu odbijem ovo. On kaže, moraš da mu odbiješ. Drugi put nikada neće, kaže, nikada mu se ovo neće desiti. Slušaj, ja sam to zapamtio. Njegov sin radi, to je naš drug, radi kod nas i danas i tako dalje. I to je, i ja kažem njemu sad, ovaj gumeni točak, ona kolica metalna, kažem, ovo je sad 21. vek u to vreme. Tako da, sve smo mi to prošli, slušaj. Znači, mi smo kod deca radili uvek. Sa tvojim bratom Draganom sam nedavno prošao kroz peć i na ulicu su nas zaustavili Albanci i uvek su pozdravili tebe, tvoji školski drugovi. Kaže, pozdravi Bogeta, ali na svakom koraku se tebe seće. Pa mi se družimo sa svima, slušajte. Mi se družimo sa svima i tada i sada i uvek, tako da imamo mnogo prijatelja i ostalo. Treba biti čovek u najgorim vremeni. Mene je žao što od Miloševića do danas mene najviše koristila ona vlast Titova i posle Tita do Miloševića. Ja sam bio, kako se to kaže, kao danas tihi savjetnik svih tih premijera od Ante Markovića pa redom. I ljudi su sa zadovoljstvom Nikola Ljubičić i svi zvali me, slušali, razgovarali i tako dalje. Nažalost, kad sam mogao najviše da pomognem oko Kosova i kad sam predložio tada predsjedniku vlade i države naše da sve kompanije proda 51% velike državne kompanije na Kosovu i resurse strancima, Rusima, Britancima, Amerikancima, Nemcima i ostalim, da ovaj drugi deo 49% podele akcije zaposlenima, nikakvog rata nikada ne bi bilo. Sve bi to ekonomija rešila. 100%. Nijedna strana kompanija nikada. Nije bombardovana u vreme NATO bombardovana. Britanske, američke, nikada niko. Nažalost, to je 73 stranice sam im tad napisao, opisao, napravio ceo plan, projekat. Sve je to ostalo mrtvo slovo na papiru. I mi smo došli na kraju, posle ne znam koliko godina, do toga da uđemo u ratove, u probleme, u pakao i ostalo. A opet moramo da se družimo i da sedimo zajedno. U vreme Đinjića ti si napravio zajedničku privrednu komoru Kosova, Srbije. Tako je. Ti si prvi put, zahvaljujući tebe, su došli biznismeni iz Kosova. Počelo je nešto da 500 njih je došlo, napravili smo u Beogradu. To je posljednji put kad su došli. Tako je, tako je. I mi smo obišli i Tiranu, i Zagreb, i Sarajevo, i sve smo. Evo, ispričat ću jednu situaciju. Zove mene Zoran Đinjić. I kaže, jel imaš ti telefon Bogoljuba i Ljube Šiptara, oni su u Tirani. Ja kažem ima. Kaže, da li možeš da ih pozoveš? Ja kažem, šta, u čemu je problem? Kaže, oni su tamo šarmirali i predsjednika i premijera Albanije. Već govore na albanskom jeziku. Digli smo i na noge. Naše službe javljaju da se grle Ljube tamo. Kaže, oni će nama priključiti Albaniju, a ja ne znam ni s ovim Albancima na Kosovu šta da radi. To je živa istina. Ti si još od Miloševićevog doba bio zaslužni neke samostalne narodne diplomati. Da. Niko tebe nije ovlastio da ideš da se viđaš sa Clintonom u najgore vreme sankcija ratova u Bosni, osuda Srbije. Ti se viđao i sa Jamesom Bakerom, i sa raznim predstavnicima, raznih zemalja. Mi smo sami, ja sam sam to organizovao preko svojih poznanika i ljudi, jer smatram da treba lobirati uvek za svoju zemlju. Nažalost, kad si doneo fotografiju kod Miloševića, on je mislio da je fotomontaža. On je bio u šoku najvećem kad je Mira objavila knjigu, zaboravio sam kako se zvala knjiga. Noć i dan, verovatno. Pa ne znam, sad sam, možda je to ta knjiga. I ja mu kažem, ja idem kod Clintona. I kažem, imate li neku poruku da mu prenese? A mi u najvećim problemima, slušaj. On kaže, pa ima mnogo poruka. A kaže, znaš kada ćeš ti da stigneš od Clintona? Nikada, kaže. Ja kažem, ma dobro, nema veze, ako imate nešto, kažite mi kako ću ja da stignem i kada ću, kažem, to je moj problem. I ostalo. I on kaže, tamo da ovaj neku poruku, nije važno. I ja kažem, uzet ću ovu knjigu Mirinu da predam Hillary Clinton. Pošto tamo mi je bade mantili, papuče i sve kod njih u Beloj kući, ja ću da ponesem i da predam to
njoj i potpisat će se i poslat ću vam to. A zvaću vas, kažem, iz Bele kuće. I ja ponesem knjigu i sve te novine sve to objave. Kad je on to video da čita Hillary Mirinu knjigu, on nije mogao da veruje. Tvoj brat Dragan je... Znači, moram da se vratim na ovo, izvini, samo sekundu, ti si to pokrenuo. Narodna diplomatija, to je najveći kapital koji ima svaka vlast. Jer ono zvanično što radi diplomatija je jedno, ali ovo nezvanično, što mogu da urade ljudi koji imaju dobre kontakte u svetu, to je ogromna stvar. Znači, ta narodna diplomatija je kod nas na nuli bila, tada ja verujem da i sad je tu negdje isto. A i tad su i ministri... Evo zašto? Ti znaš da ja pasoš... Gdje je bilo i ljubomor. Ti znaš da ja pasoš srpski nisim, ja sam ušao ovdje na strane pasoše. Evo, ti si meni pre pola sata pokazao ponosno srpski pasoš koji si dobio... Posle 12 godina. Posle 12 godina. Da. Posle 12 godina. I ulazim u Srbiju sa drugim državljanstvom. Ajde, kažem, sad ću dođem sa ruskim. I ušao sam sa ruskim. A imaš i američki. Imam sve. I irački. I ne znam kakve sve pasoše. Imam sve najregularnije i najlegalnije. Zato što krupnim biznismenima, ljudi koji cene to, njima je čast da vas zaštite i da vam daju sve to. Ali, kao što vidiš, ja sam dobio moj pasoš posle 12 godina. Tako da, šta da radimo, život je takav. Čekaj, ti si imao 12 godina strah, to si mi rekao. Da te negde... Ne, rekao sam da se ja ne plašim. To je moj problem. Da te negde ne skembaju... Bio si i u Parizu, i u Londonu. Ne, nije bio strah, nego je tadašnja vlast. Oni su htjeli po svaku cenu da te ponize, da te slikaju u kavezu kao Dragana Džajić i da te emituju u dnevniku. Pred izbore. I ti kažeš, neću to da im dopustim. Ne, pred izbore. Ne znam koja je to bila godina. Oni su angažovali jednog pukovnika KGB-a i koji je blizak Putinu i ostalo i tražili da me kako god da te kidnapuje. Da me kidnapuju, znači. Da me kidnapuju, strpaju kola, avion i ostalo i da me isporuče. I da će im za to 1 000 000 evra. Samo da pred izbore pokažu Bogoljuba u kavezu. I evo, dobit će izbore. Kažu, uhapsili smo Džajića, uhapsili smo Bogoljuba i treba da vladamo večno. Da. Znači, hapsiti Džajića, ja im to nisam dozvolio i omogućio. Ali hapsiti Džajića, srpsku instituciju, i evropsku i svetsku, tu pameti nema. Znači, to su ljudi koji imaju problem sa mozgom. Sa mozgom. Znači, taj deo... Trebalo je uhapsiti Džajića. Trebalo je preko Džajića uplašiti sve ljude. Jer je stvorio Crvenu zvezdu kao prvaka Evrope i sveta. To je nedopustivo za te politike. Hvala vam. Nemojte mnogo aplauza da nas neko ne pozove da se slušanjemo. Da prigušimo malo ove aplauze, da ne bude nešto sumnjivo. Ne žalim se. Znači, aplauz je svakome drag. Tako da i meni. Hvala vam veliko. Ja hoću ovo da kažem. Postoje ljudi i da pogreše institucije države, čoveče, koji nose državu, zastav. Ne možeš te ljude da hapsiš. Postoji sistem, ako je neko nešto i pogrešio, da se to reši. Ili su porezi upitan, ne znam šta i tako dalje. Ali ne možeš na takav način da ponižavaš svoju zemlju, vlastu, ali i vlast tadašnja, čiji je cilj bio zaplašiti sve druge i reketirati i nastaviti da nas, industrijalci i preduzetnike, da pljačkaju reketom i dalje, pa vrlo jednostavno, uhapsi ovoga i ostalo. I sad kad se pojavi ta razna policija, ne znam kako se zovu ti eksperti po gradovima i kažu, evo, očekujemo tebe pred izbore 10.000 dolara, od onoga 100, od onoga 500, od onoga 10. Ljudi zatvaraju firme, nemaju te pare da im daju. Oni su hiljade postupaka pokrenuli. Ja sam sve to prezentao u Europskoj uniji. Ja sve to znam. Hiljade postupaka, zato je ta rezolucija donešena, ne samo zbog nas, nego sam ja dokazao kako su oni taj porodični biznis sveli do toga da svaki vlasnik kapitala se plaši ovdje, nije živ. Bolje da ništa ne radi. Bolje da ništa ne radi. A i tebi je bolje da ne radiš ništa u Srbiji. To je malo teže. Znači, ja u Srbiji hoću da radim.
I slava Bogu, danas imamo drugu vlast. Ova vlast neće biti kočničar. Naprotiv, ona jeste. Vlast koja otvara mogućnosti i vrata, kao što sam rekao, za sve to. Šta je žalostno? Žalostno je što nema više firmi, kao što je nekog projekta, kao što smo mi, koji su odmah u Kazahstanu uleteli i sada jure poslove. Jer šta može da odi premijer? Predsjednik vlade svake zemlje može da otvori vrata. A na nama je dalje kako da povežemo. Imamo slučaj jedne firme, čovjek uspešan, Mićić, Putevi, Užice. Da. Evo vidimo u Moskvi gradi divan kompleks. Da, da, odlično. U Sočiju je radio za olimpijadu. Jedan od legendi biznisa našeg u Rusiji. I kad čovjek pođe na Zlatibor, vidimo njegovu firmu, zarđale kamione, koje je najmodernije u to vreme kupio. Sve je to zatvorio, jer radio je puteve ovde, država mu nije platila i rekao, ako vam ne treba moja firma u Srbiji, ja da donosim pare iz Rusije i da vama dajem, ne pada mi na pamet. Evo vam moja firma, radite šta hoćete. Ali ima, ja mislim da sada postoji dobra pozicija da predsjednik vlade i vlada naša omogući nama, znači da mi firme registrujemo u Srbiji i da imamo, da taj ceo promet milijarde koji se dešava dolara i evra ide preko Srbije, da plaćamo poreze ovde, da punimo budžet srpski. I iza toga, bre, što je ranija vlada... Da li znaš šta ti govoriš? Ti bi svoje milijarde unosio u Srbiji i neko da ih vidi. I ti misliš da ti ne bi uzeo? Ne. Ja verujem. Ja verujem. Čekaj, jedan put se opeko i ti bi opet. Pa jesam, ali ja bi opet i opet bi opet i uvek opet. Čekaj, ti si nepopravljen slučaj. Da vidimo kako gledalci reaguju. Da li imamo nekoga? Vidimo sada da se klima dosta promenila, da ima dosta zavejanih mesta, planina, brda gde ljudi žive. Nema puta, nema staze, nema stepenika, nema ima ikakvu komunikaciju. Da se, na primjer, naprave neki heliodromi, gde bi, ako ništa drugo, helikopterom mogli da dobiju osnovno i da dođe lekar da ih pogleda i lekovi i hrana da im stigne. Eto, toliko. Hvala vam. Hvala. Ali ovo su svaka... Ne, ovo je zbog vremena i svega toga. Znači, mnogo ima krajeva, sela i mesta sigurno gde u ovoj situaciji ne možda im se dopremi ni lekovi, ni hrana, ništa. A mora u nas, kod nas, pretpostavljam da postoji kao u Rusiji i u drugim zemljama, to se zove MČS. Kod nas, ne znam kako se zove to pri policijima, osnovano je to, ne znam, sad ovaj Marić. Ima zavarene situacije. Da, to zove se. I oni su stvarno heroji kad je poplava i kad su snegovi led. I oni treba ovakve situacije da rešavaju ekspresno. Ja verujem da rešavaju, jer sad možda ne mogu, nisu organizme da stignu na svako mesto. To je posebna armija. Taj MČS, ta armija za vanredne situacije, to je nešto kao policija i kao vojska. Znači, to je posebno. I oni reaguju u sekundi gde god treba. Organizovani su. Kod nas je to skoro negde formirano, ja sam pratio to na televiziji, ali... Jedno vreme je Šojgu bio ministar za vanredne situacije. To su vanredne stvari. I on je simbol bio u... Gde god se šta dešava, oni su tu u trenutku kao hitna pomoć ako se nekome desi nešto. Znači, oni su tu odmah rešavaju sve što treba. Evo, da vidimo dalje, da li ima neko na veze. Ja bih želeo, gospodine Kariću, da vi budete premijer Srbije, ako ikako moguće. Ne, ovo pitanje nismo čuli. Ne može ovako, jel. Ima zauzeto je mesto i... Hvala vam. A očigledno da ljudima se dopao ovo što ti govoriš. Ne, pa to je u redu. To je logično da ja imam viziju jasnu, imam tačno, znam šta treba da se uradi i kako pa. Ceo život sam u tom poslu. To je 45 godina rada. Znači imam iskustvo, ogromno imam sve to. Ali ja mogu mnogo više da pomognem da radim ovo što radim i da mi se omogući, ja sam zadovoljan samo da mi se omogući da ovo što pričam, da mi realizujemo u Srbiji. Je tražiti neku privilegiju, tražiš nešto. Meni ne treba nikakvo mesto, nikakva funkcija, nikakvo ni premijersko, ni predsjedničko mesto. Ja imam tu poziciju odličnu, ja odlično znam kako se narod Srbije odnosi prema nama i meni i ja sam sa tim prezadovoljan. Ja kad sam stigao na aerodrom,
moram vazduha da uzmem. Možeš čašu vode. Ne, ali zbog ovoga što ću da kažem, to je mnogo puno emocija. I nisam očekivao tu da bude moja majka. I onda ona meni kaže, slušaj, ne smiješ suzu da pustiš. Ti si, kaže, muškarac i nema suza. I tako dalje. I ja hoću da kažem to. Da ona mi je rekla, tada, ja je zagrlio, a ona kaže, slušaj, kad vidim ovoliki narod ovdje, ovoliko kamera, televizor ona to kaže, tako dalje, kaže, ja vidim da vas Srbija voli. Vas je narod priznao. Meni sad nije žao i da zatvorim oči. To ti je majka. To mi je majka. Kako je bilo... Znači, meni ne trebaju nikakva istraživanja. Ti znaš odlično, tada meni su svi davali 1%. Ja sam dobio petinu glasova Srbije za 28 dana u rekreativnom obilasku Srbije. Više onako, da sam svo vreme govorio svugde i predlagao da ću glasove dati Borisu Tadiću kao demokratskom kandidatu. Što je naivno, normalno, ja nemam tu neka iskustva politička, da imam iskustva politička, ja ne bi imao ove probleme koje sam imao. Nego bi bio tu uz kute tih ljudi i tako dalje. Ali ja to nemam i nisam takav čovek i znači ja odlično znam šta treba Srbiji. Znam odlično kako stoji Srbija, kako ja stojim u Srbiji i ostalo. Ja imam odličan posao, onaj posao koji volim. Ja treba to da radim, da guram maksimalno. Pokret Snaga Srbije, neću da izneverim te ljude. Jer sam sve ovo doživio zbog tog pokreta. Nisam prihvatio da ga likvidiram i da ga uništim sa tadašnjom vladom kad su to tražili. Nego sam rekao ne, neću da uradim. 700.000 ljudi je glasalo. Ja to neću da uradim. Evo mogu da ga pripojim vama. I da se ta energija pozitivna sačuva, a nemam namjeru da to ugasim. I zbog toga je počeo rat, slanja kordona policije, oduzimanja televizije, banke, svega ostalog i tako dalje. Da nisi poželio da se baviš politikom, niko te možda ne bi zelo. Ne, sve bi mi uzeli. Svakako bi mi uzeli sve. Zašto? Pa vlast koja otima svu državnu imovinu, kad je sve prodala. I kad nema, lonac je prazan, pa na kraju ide na privatno. Ali da nisi ti mogao da sačekuješ razne političare kad dolaze na vas, platiš ono što moraš i onda ih ispraćaš s vlasti. Nego si ti hteo da se umešaš, da im uzmeš ono što im je najsvetije, vlast. Jer oni osim vlasti drugo ništa i nemaju. I ne znaju. Ne, nije se nadao tome. Cilj je bio kako da sačuvamo tu energiju koju sam ja probudio. I ta energija, na moje veliko iznenađenje, ja moram iskreno da vam kažem, ja sam u čudu, ja nisam verovao. Prvo, mene zove jedan čovjek ovde, blizak vlasti, i kaže, slušaj, pa ti čoveče dolaziš i organizuješ bunu. 38.000 ljudi se javilo na Facebooku, na 14 grupa koje pozivaju iz Pokreta Snaga Srbije da narod dođe da me sačeka pred Skupštinom Srbije. I ja kažem, o čemu ti pričaš? Kažem, ja prosto ne pratim rad, imam posla. Ma ne, kaže, evo pogledaj, kaže, ti pozivaš ljude da izađu. Ma ne, kažem, čoveče, ja to ne pozivam. Ja ću sada dati saopštenje da ću zamoliti sve svoje simpatizere ili kako što zove da ne izlaze. Ja ću napraviti posebno skup jedan da ću pozvati ljude pred Skupštinom da im se zahvalim 1000 put za sve ono što su očuvali, sačuvali, da im se izvinim za sve ono što su prošli od tadašnje vlasti. Jer tadašnja vlast je 6.000 kompanija udruženju industrijalaca i preduzetnika uništila. Uništila, zatvorila. To su sve bili ljudi koji su bili u Pokretu Snaga Srbije. Ja sam rekao, ja ću to napraviti posebno negde i tako dalje. Tako da, kažem, i onda ja dam saopštenja sa ljudima okupljenim, nego samo da članovi porodice dođu. Ali dobro, došli su ljudi koje je hteo tamo, nisi mogao da sprečiš ljude da ne dođu. Uglavnom, za mene je to bilo impresivno. Zaista hvala svim medijima, novinarima, štampi, televiziji, svima hvala ogromno na svemu. To je bilo veličanstvo. Ja nisam očekivao posle 10-12 godina da uopšte ja na takav način nekoga interesujem.
I ja imam obavezu, to što ti kažeš, imam obavezu da svoj život, ako treba, potrošim i da to sve predam ovoj državi i ovom narodu. Jer sve što radim tamo... Hvala. Sve što radim vani sve je to dobro, ali moje srce, moja duša je u mojoj Srbiji. I ja sve što mogu da učinim za ovu Srbiju, učinit ću. Sve. Tako da tu sumnje nema. I hoću da probudim sve druge, pošto znam da mogu i oni. Jer Srbija je jedna. Nemamo dve Srbije. Bogi, naše vreme nije isteklo. Naše vreme tek dolazi. Tako je. A ne smemo da preteramo, da ne postanemo sumnjivi. A ovdje imamo neke poklone za tebe. Hvala. Tonus hleb, ruska formula. Evo jedan projekat u Srbiji, Hronoproja, to je dijetalno. Ovo je ono o čemu ja pričam. Čekaj, ti takve kompanije... Ako malo pomognemo, nema porodice koja ne može. U Nemačkoj, na primjer, ja sam oduševljen kad vidim da imate u onim samouslugama, hipermarketima, to je stotine raznih hlebova. I pitam u Torontu, u Minhenu, kako sve to? A oni kažu ovako, obično Italijani drže te stvari. Kaže, sve domaćice, naše bake kući, prave hlebove, neka napravi 10, neka 5, idu ona kola, onaj pick-up, sve to sabiraju, donose i čovjek ima tamo more raznih ukusa, hlebova i salata i čuda. Mi to moramo da probudimo kod naših ljudi. Mi ne da probudimo, naši svi to znaju da prave. Nema domaćice koja ne zna kolače da napravi tortu, neko i nešto. I da još jednu penziju ima ili neku pomoć od 1000 evra mesečno uz ono što radi i tako da dobija. Ali moramo da imamo sistem za te ljude. Ne možemo da ih napademo odmah sa porezima. Ne možemo, moramo da im damo mogućnost da se razviju, da stanu na noge, da ostalo, pa će doći vreme kad će oni puniti budžet. Daj prvo da napune svoj budžet kući, pa će onda posle doći vreme kad će puniti i budžet državi. Znači, to su ti primjeri. Njih je hiljade. Evo ova sijalica naša, Srbijanka, bolja od kineske. Ja bi ti dao vino, ali ti ne piješ, ja ne znam, jako si prisiljen. Ne, pijem konjak. Ali prisiljen si prilikom potpisivanja nekih... Daj mi vino da ponesemo predsjedniku vlade. On se razumio vino. Tako je, ponećemo njemu. Dobit ćeš na izlasku. Onda tu je i Vita ulje, tradicija, 160 godina. Mi imamo ovdje još sponzora. Nisu propale sve naše banke. Poštanska štedionica, 95 godina tradicije, uvek sa vama i blizu vas. Sad su uveli novu akciju isplaćivanje penzija unapred za naše penzionere. Znači, u Srbiji se ipak nešto radi. Bogi, ti tome treba da se pridružiš i očekujemo neke tvoje akcije. Kad zaradiš još 2-3 milijarde, nećeš nam više biti neophodan. Moćemo i bez tebe da ih potrošimo. Hvala. Hvala. Hvala, Marice. Ali, imamo mi ovdje i naše goste iz publike koji će biti ljubomni što se javljaju samo ovi telefonom. Da li ovdje neko ima neko pitanje da vidimo? Dobar dan. Zovem se Aleksandra. Moje pitanje je kako vi mislite da Srbija može bolje da živi? Pošto generalno mi mladi danas... gledamo kako najbolje da najviše zaradimo. Na, mladi misle da je to već nemoguće. Kad vide kako je. To je jasno. Ja sam rekao da je prosto poslednjih tih naših 15 godina, ma 3 decenije skoro. Možemo da kažemo od 90. godine ništa se nije desilo tako dobro i pametno u ovoj zemlji da bi mladi videli svoju perspektivu. Zato najveći broj odlazi iz svoje zemlje. Srbija gubi ogromno bogatstvo godišnje. Ljudi računaju ako ode jedan student ili čovjek koji je završio fakultet da to ništa ne znači. Čovječe, mi smo izgubili neviđenu energiju odlaskom jednog čovjeka. A kad vi vidite da godišnje gradovi odlaze iz Srbije, da nam umiru čitava sela, onda,
onda gde je tu perspektiva? I mi moramo tu nadu da vratimo njima. Oni će to da vide odmah kad pokrenemo ovo o čemu ja pričam. Znači, videće da postoji nadu u Srbiji. Normalno. I moramo da vratimo nadu u Srbiji. To je najvažnije. I da mladi ljudi ostanu ovde. Ovde. Zemlja tuđeg neba neće vas grijat. Bogu ljubo. Od tebe sam sve očekivao osim o recitacije. Ali kad sam video kako si svoje supruze Milan recitovao preko društvenih mreža, bio sam udušeljen. Da imamo pitanje, da li ima još neko? Evo ovdje, izvolite. Dobro večer, gospodine Bogoljube. Možete malo glasnije. Nije važno, imate dobar glas, sigurno bez mikrofona. Gospodine Bogoljube, više od jedne decenije bili ste izvan rodne zemlje, vratili ste se nedavno. Kako vam danas Srbija izgleda? Vidimo da smo suočeni sa velikim, kako ekonomskim, tako problemom bele kuge, ali vi ste čovek koji je veliki vizionar, neko koji uvek vide unapred i danas ste lepo rekli da nama treba taj dugoročni strateški plan. Gde vi kao veliki vizionar i neko ko stoji za svojih reča vidite Srbiju za 20 godina? Za 12? Za 20. Za 20. Ja Srbiju vidim mnogo ranije, za 10 godina Srbija mora da bude prva u regionu. Znači, to je moguće. Reći vam odmah primjer. Belorusija, Rusija, koja ima 150 miliona, a ne 7-8 kao mi, ili Kazahstan. Znači, to su zemlje koje su uspeli za 10 godina da prave preporod i da postanu lideri u mnogo čemu. Znači, Belorusija, uzimam primjer, 1% nezaposlenih. 1%. Znači, to je cilj da to bude u Srbiji za 10 godina. Ja garantujem da to može da se ostvari i ostvarit će se. Sigurno. Dohodak po glavi stanovnika, rekao sam, mi ne smemo da imamo ispod 1000 evra, i to do 2020. godine, ali se ne može to ostvariti bez rada i novih projekata. Mora da postoji državna politika takva, plan naš od dve decenije ostalo. I mi za dve decenije imamo šansu da vi, vaša generacija, mladih ljudi, vode i nose Srbiju. Znači imamo i moramo da vam sada sve učinimo, sondiramo teren, da vi zaista vaše znanje i umeće iskoristite i da ostanete ovde, ljudi. Znači, apel glavni je da vam obezbedimo uslove da ostanete ovde. Pa neće niko ostati. Hvala vam. Je ovo kraj? Kraj. Evo. Kraj. Danas u Srbiji preko milione zaposlenih. Mislim, ako se ne varam, izjavili ste zaposliću milion ljudi u Srbiji. Večeras ste, čini mi se, rekli nekoliko stotine hiljada. Sa tog aspekta je moje pitanje, ne smatrate li možda da je to možda preterana ocena? Ali nikad nisi bio skroman, Bogi. Slušajte. Ispod milion, ni evra, ni dinara, ni dolara, ni kvadrata. Slušajte. Znači, čekaj, jel znaš ti neku manju brojku od milion, ne znaš. Ne, ali ja volim izazove. Zašto sam ja osvojio moju Milanku? To nije bilo jednostavno. Bilo je mnogo divnih, lepih devojaka. Ali nju nije bilo lako osvojiti. Prema tome ja volim izazove. I ja kad kažem, ja sam rekao to, to je tačno, milion ljudi ću zaposliti. Ja mogu da zaposlim ljude. I to milion ljudi sa programima koje treba da zvanično vlada Republike Srbije i država Srbija stane iza njih. Nisam ja jedini koji to vidi i koji to zna. Ima po Srbiji hiljade bogoljuba. Samo treba sistem da napravimo, da im omogućimo da dođu do izražaja. Ja sam prepomenuo 3-4 projekta. Sad ću reći u dve reči samo. Uzmite preradu mesa. Nema kuće domaćina srpsko koji to ne zna da drži kravu, svinju, ovcu i tako dalje. Uzmite voće i povrće naše, tu salatu bogoljubavu čuvenu. Nema domaćice domaćina koji to ne zna da proizvede. Treće, povezivanje sa gubernijama ruskim, kazahstanskim, Sovjetskog saveza, beloruskim i ostalim. Bratimljenje, ali ne prosto bratimljenje, nego plan tačno koji grad je vezan za koju guberniju, šta treba da proizvede i koliko treba oni da investiraju u taj grad naš, da bi dobili to i tako dalje. I to je jedan posao
za koji treba se napraviti dobra analiza i da se krene da to već funkcioniše u drugim državama. I da mi krenemo sa tim. Na takav način, verujte mi, milion ljudi će da radi. Mi treba da budemo država kao što je Belorusija, koja uvozi radnu snagu iz Poljske, Estonije, Litve, kod mene rade oni. Kod mene, znači. Mi uvozimo radnu snagu tamo. Srbija mora da bude takva zemlja, gde će doći drugi da rade kod nas, kao što su nekada Rumuni dolazili, ostali i tako dalje, a ne mi i da naša deca odlaze iz Srbije. Ima li šta crnje i teže nego da moj sin ne ostane ovde na svojoj zemlji sa svojim ocem i majkom, nego da ode van Srbije i da traži posao. I za početak, dovoljno u Srbiji ćemo uvesti da je najmanja brojka milion. U Srbiji ništa neće više biti... Ispod miliona. Ispod miliona. Ovo je bila ćirilica. Hvala vam.